the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Zlatiću. Zdravo, to. Srećan rad. E, takođe. Doduše, ova tema nam je vrlo neprijatna. Nije toliko zabavna kao kada sa strane sedimo pa kljucamo po ovim dnevno-političkim dešavanjima, koji su se naravno nastavila, ali probat ćemo nekako da iskočimo iz toga, iako naravno kroz neke konkretne današnje primere pokušat ćemo da se bavimo jednom temom koja je prevazilazi taj nivo neke dnevno-političke aktivnosti. Naslovili smo emisiju Nadzirati i kažnjavati u 21. veku, a zapravo smo, kada smo dogovarali emisiju, pokušali ili došli do zaključka da bi, pogotovo u kontekstu ovoga što se nedavno dešavalo sa različitim ličnostima od Rusije, Amerike, Velike Britanije i tako dalje, a onda vidjet ćemo i kod nas, da bi imalo smisla pričati malo o političkim zatvorenicima danas, šta to znači, šta i kako se mi odnosimo prema svemu tome. I sad, pre nego što krenemo u neku, ajde da kažemo, malo opštiju priču o celoj toj stvari, ja bih dao jedan primjer, ako se ti slažeš, situacije nečega što se dešava ovih dana u Srbiji. Pričat ćemo i o ovim situacijama koje su poznate iz velikih medija i tako dalje, ali jedna stvar koja nije uopšte propraćena medijski, a koja zapravo pokazuje šta zapravo znači biti politički zatvorenik. Pa ako se slažeš, ja bih krenuo, znači, od slučaja Ecevita Piroglua. Da, naravno. Ecevit Piroglu je, njegov slučaj je svakako stvar koja zavređuje čitavu jednu emisiju, ali u ovom slučaju vredi pomenuti zato što se on trenutno nalazi u jednoj neverovatno teškoj situaciji. On je kurdski borac, komunista, koji je učestvovao u ustanku protiv ISIS-a, u Rožavi i tako dalje, i koji je 2021. godine krenuo ka Evropi, i to preko Iraka, Dubaija i tako dalje, i sleteo je u Beograd. On je na tom letu ka Beogradu stavljen na Interpolovu listu, poternicu od strane Republike Turske, i kao takav je uhapšen kod nas kada je sleteo u Beograd. Uhapšen je i ja sam na neki način sa još nekim ljudima involviran u ceo slučaj njegovog pokušaja da se spreči da on bude isporučen Republici Turskoj. Mi smo ga njega pominjali u prethodnoj emisiji kada smo govorili o nekome koji obavio štrajk glađu od 132 dana, što je najduži štrajk glađu ikada kod nas. On je, dakle, uhapšen u junu 2021. godine. Izvinite, kratko što te prekidam, samo da se razumijem, da ljudi razumeju. On ako bude isporučen u Tursku, njemu života nema. Znači, samo absolutno, da bude jasno šta je ovde, znači, u igri. Da, znači, da. U pitanju je njegov život. Turska traži njegovo isporučenje i to traži na osnovu dokumenta koji su prevedeni Googlom, gde se on predstavlja kao član više različitih komunističkih TZV terorističkih organizacija, koje su međusobno inače sukobljene, ali njega optužuju da je član svih tih da bi ojačali tu optužnicu. On je u junu 2021. godine uhapšen. Mi smo, evo sad već 3 godine, veoma duboko angažovani u celom tom procesu i mi smo na sudu u Srbiji dobili zabranu njegovog isporučenja. Pored toga što smo to dobili na nivou UN-ovog komiteta za borbu protiv torture i tako dalje, i srpski sudovi su zaključili da ne postoji osnov da on bude isporučen iz Srbije Turskoj. On je u januaru 2024. godine, 11. januara, trebao da bude pušten i da napusti Srbiju. On je tog januara 11. uhapšen u trenutku kada je pušten iz zatvora u Sremskoj Mitrovici i bez ikakvog pravnog osnova je prevezen u
takozvano prihvatilište za strance, odnosno zatvorski kamp za migrante koji se nalazi u Padinskoj skeli. Njemu je u tom trenutku su uručena dva kontradiktorna rešenja od iste institucije, to je Uprava za strance. Jedan dokument je rekao da je na osnovu uvida u njega i njegovo delovanje zaključeno da je on opasnost po Republiku Srbiju i da on istog časa mora da napusti Republiku Srbiju, što po sebi ne bi bio nikakav problem jer je međunarodna mreža već organizovala za njega je dobijanje azila u inostranstvu i tako dalje. U tom smislu to ne bi bio problem, ali paralelno je ista ta institucija donela odluku da on mora bude smešten u ovaj zatvor. I on je nakon prvih mjesec dana koje je tamo proveo, da kažemo znači do 11. februara ove godine, mi smo očekivali da vidimo šta se dešava, mislili smo da je neka konfuzija, da možda čekaju ovo ili ono, ali čoveka, znači, bez ikakve, znači, postoji sudska odluka da on mora da bude pušten, uprko sudskoj odluci, država Srbija njega drži zatvorenog bez pravnog osnova u zatvoru i ne pušta ga da ode iz ove zemlje, iako su mu i naredili da napusti ovu zemlju. Dakle, kvaka 22 u onom najklasičijem smislu te reči. E sad, on je, znači, dok je sam proces trajao u jednom trenutku kada je bilo očigledno da tu postoji određenih nameštaljki i tako dalje, o kojima ćemo možda nekad i pričati, krenuo taj štrajk glađu i štrajkovo glađu 132 dana, značajno je oslabio, on je u tom trenutku izgubio 50-60 kila, bio gotovo na samrti i nakon nekih pozitivnih odluka je prekinuo taj štrajk glađu. E sad, on je, to se dešavalo sve, znači, pre jednu godinu i po dana. On je za tih nekih godinu i po dana proveo tih, hajde kažemo, 132 dana u štrajku glađu. Ostalih, hajde kažemo, možda 6 meseci, on se oporavljao dok je bio u zatvoru. On je doveden u ovaj kamp i posle prvih mjesec dana, koji je proveo tu bez ikakve pravne osnove, on je ponovo krenuo u štrajk glađu. Znači, on je 12. februara ove godine ponovo krenuo u štrajk glađu i on se trenutno nalazi na samrti. Naša emisija se snima sad u ovom trenutku. Pitanje je koliko će trebati par dana verovatno našim kolegama iz ekipe da montiraju i tako dalje, ali znači evo svako može da izračuna od 12. februara do danas oni u štrajku glađu bez ikakvih lekarskih pregleda, bez ikakve infuzije, bez bilo čega drugog. On ima dijagnosticiran bronhitis, znači i jedino što uzima je povremeno kompleks B vitamina da bi mu mozak malo radio dok se nalazi u tom procesu. Srbija, kao što vole često cijaši da kažu, to je ruska prćija, iako je ovo zapravo američka prćija, ali se ovim postupkom zapravo Srbija pokazuje kao nešto još gore, ako je to ikako moguće, kao turska prćija. Znači, nakon oslobođenja od Turaka, nakon celokupnog ovog glumatanja oko Kosova, gde se Srbija buni što Turska s Kosovom isporučuje oružje, pa ne znam, potpisuje opšte ugovore o vojsci Kosova i tako dalje, je sultanu Erdoganu odlučila da učini uslugu, da budući da je pravno zapušena mogućnost da taj čovjek bude isporučen, oni će njega očigledno da muče, da ga drže zatvorenog, verovatno očekujući da on umre. Da bi onda sultanu mogli da kažu, eko, nismo mogli da ga isporučimo, ali evo, uradili smo ono što biste vi uradili, na šta si ti ukasao, odnosno ubili ga. E sad, to je pitanje par excellence političkog zatvaranja, taj čovjek je iz političkih razloga zatvoren i na njegovom slučaju, ali i na slučajima o kojima ćemo kasnije pričati, poput Assangeovog i tako dalje, se najbolje može vidjeti da je čitava priča o pravnoj državi, pravnim osnovama, pravosudnog sistema i tako dalje, zapravo obična laž. I da ona postoji tu da bi se određene stvari prema nižoj klasi sprovodile, ali u situaciji kada ste vi zapravo neka vrsta problema sistemu, zapravo predstavljate neki problem, nikakva vaša ljudska prava ne predstavljaju bilo kakvu prepreku sistemu da to radi protiv vas. E sad, neko će zbog ovoga što pričamo o Edževitu reći,
pa to je u Srbiji tako i tako dalje, ali mi ćemo doći do, u našoj priči i do ljudi koji u kapitalističkim centrima, državama sa najdužim pravosudnim sistemima, najstarijim pravosudnim sistemima na svetu, na vrlo sličan, gotovo identičan način maltretiraju i ubijaju ljude. Samo izvinim, prosto stvarno moram da kažem da se Srbija nije oslobodila od Turaka, nego od Otomanske imperije, od koje su se i Turci oslobodili također republikanskim, a da ne širimo dalje oko toga. Dosta je, značajno je ovo što si poređao, da mislim da je važno da ljudi steknu utisak i ljudi koji ovo gledaju i koji razmišljaju u smislu svog političkog angažmana o ovome što pričamo, važno je da razumeju taj deo u kojem i oslobođenje ne znači oslobođenje. Ono što kaže, ako te ne uvate na most, uvati će te na ćupri, ako su rešili. I ono, kao uvek će da izvuku. To, naravno, u Edževitovoj situaciji jeste za nijansu drugačije, jer on nije građanin. I onda različite zaštite koje mi možemo imati u svojoj državi za njega ne postoje. Nije to čak ni toliko krupno, ona negde postoji, čisto da je primetimo da, ako je neko ko ovo prati primetio, pa da, da to nismo rekli, ali nije ta razlika toliko velika koliko može na prvi pogled da nam izgleda, pa da se onda tešimo i da kažemo, ok, tako se ponaša prema negrađanima koji zapravo nemaju naša prava, sa nama tako nešto ne bi moglo. Neka razlika o kojoj smo razgovarali da je isto važna da se primeti. To što se desilo u ovoj situaciji ili što se, kao što sam kažeš, u zemljama kapitalističkog centra masovno događalo tokom borbe protiv terorizma od 2001. godine, pa ajde da kažemo negde formalno zaključiv sa krajem drugog Bushovog mandata, a zapravo se nastavilo i kasnije na neke druge načine. Borba protiv terorizma nikad nije prekinuta. I taj režim jeste na ovaj način koji si sada opisao, na način kako je Turska kriminalizovala kurdski nacionalni pokret, na isti način je, znači, neki oblici političkog delovanja su potpuno stavljeni van zakona i onda se suočavaš sa tim da ako se time baviš, ti si van zakona. I to je ono otvoreno, brutalno, nedvosmisleno kriminalizovanje određene političke aktivnosti, jel, u zemljama, kao što i sam kažeš, se ponose svojim tradicijama slobode organizovanja, slobode političkog delovanja i onda ti tako prosto bez blama, što bi se reklo, ti kažu, ovo ne sme. Ovo je s onu stranu. I šta je sve ulazilo, sigurno ljudi i pamtinu, čisto da se podsjetimo, šta je sve ulazilo u terorizam u tom periodu. I dan danas je to isto važno da primetimo da možda sama borba protiv terorizma ne targetira više neposredno različite oblike organizovanja i različite razmišljanja kako je targetirala nekad, ali mehanizmi su preživeli. Samo negde se malo sad uvijaju, traže nove neprijatelje, ali dosta od onoga što je ustanovljeno 2001. godine, pre svega u SAD-u, a onda u velikoj meri u zapadnoevropskim zemljama po liniji NATO-a i savezništva generalnog i vojnog i političkog, da nikad nije suspendovano. I onda samo traži nove neprijatelje i to jeste nešto sa čim treba da sa jedne strane ljudi računaju da opasnost od te vrste, preći ćemo kasnije i na druge oblike, ali da opasnost od te vrste potpuno neposrednog progona zato što to misliš ili se oko toga organizuješ, na način na koji mi recimo u našoj zemlji pamtimo iz Karađorđevićevske Jugoslavije stavljanje komunističke partije van zakona i beli teror koji se u tom periodu potpuno otvoreno odvijao kao antikomunizam, i to je to, i mi branimo državu od te pojave i tu za njih nema nikakvih prava, za njih nema slobode, znači to da je to
da prosto se ne zavaravamo da to nije nešto što, da je to iskorenjeno, da je to nekakva stvar prošlosti. Ti si tu zapravo pomenuo baš kad pominješ međunarodni terorizam. Ja sam naravno uvek i malo glupo kad čovjek priča o sebi, no, ali treba, budući da sam nažalost imao priliku da budem zatvoren upravo pa po i očekivao sam da ćeš upravo po pitanju međunarodnog terorizma. Nećemo ulaziti u taj slučaj, ja bih tu više možda rekao nešto o ličkom iskustvu samog zatvora i uopšte zatvaranja generalno, ali bih tu pomenuo baš ovo što si ti rekao. Ja sam konkretno optužen kao podstrekivač zajedno sa još petoro beogradskih anarhista, niko od nas nije imao nikakve veze sa tim slučajem, ali konkretno mi smo bili optuženi zato što je neko bacio flašu sa benzinom na grčku ambasadu i napravio je štetu od 18 evra. To je bilo proglašeno za međunarodni terorizam, upravo ovako kako ti to, o tome pričaš. Ali ja bih tu sad, ako već govorimo o tom nekom mom ličnom iskustvu, ja bih se tu malo pozabavio nečim što možda, jel mi kad govorimo o političkim zatvornicima ili zatvorenicima generalno, zatvorima kao institucijama, to je jedna tema koja je zapravo možda čak u neku ruku i zanimljivija od svih ovih konkretnih slučajeva, ali su oni potrebni da bi se ilustrovalo šta je i kako to zapravo izgleda. I sad, počeš od nekoga, ajde da kažemo, shvatanja koje svi mi koji smo antikapitalisti imamo, da svako ko je zatvoren, na primjer, zato što je krao hranu ili krao nešto da bi preživeo ili radio bilo kakav sitan kriminal da bi preživeo, on je, ne možemo kažemo politički zatvorenik, naravno, ali on je zatvorenik zbog ovog sistema. Tako je. On je klasni zatvorenik i moje iskustvo u tim zatvorima je, znači, polovina ljudi su za drogu, polovina ljudi su za neke bedne male stvari, a i ti što su za drogu, to nisu naravno neki veliki... nije Šarić nije tu zaglavio. Šarić, neki klinac koji diluje vutru u bloku i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su da bi preživjeli, da bi našli način finansiranja svog života, radili neki sitan kriminal, jer to je sve sitan kriminal, i to čini najveći broj zatvorenika. Tu postoji taj jedan nivo. Drugi nivo je... ono što je meni zapravo, ja sam više puta završavao u zatvorima i za različite stvari, najduže je bilo za taj međunarodni terorizam, ali na primjer i kad smo pravili protest protiv najvećeg skupa NATO oficira koji je bio organizovan u Beogradu 2011. pa kad je Joe Biden kao potpredsjednik Amerike došao ovde, pa sam ja spalio neku zastavu američku, održao neki govor na Trgu Republike, moram reći, mene su čak uhapsili u Sablji, imao sam 20 godina, zbog saopštenja anarcho-sindikata pod naslovom slučaj na smrti jednog kriminalca, gde smo se bavili onim što se desilo prilikom ubistva Zorana Đinđića. Ja sam i tada priveden, ali to privođenje u policijsku stanicu je jedan nivo i nekako to ima naravno svoje elemente, ali je po sebi nije... tako drastično kao odlazak u zatvor. Ja mislim da sam prvi put to duže otišao kad sam spalio tu američku zastavu zbog Bajdena. Taj osjećaj kada se vi nalazite u nekoj prostoriji iz koje ne možete da izađete. To je jedna stvar koju nekako ljudi, znaš, zatvor je nešto apstraktno. Kad čovek nije iskusio zatvor, to je nešto apstraktno, tu su neki ljudi zatvoreni, ali šta to zapravo znači? I to je taj neki moj šok koji sam ja prvi put doživio, znači da shvatim da sam ja sad u jednoj prostoriji, da tu postoje neki ljudi koji su zaposleni, da me biju ili napadnu ako ja sad probam da izađem. To je, ne znam, kao kad se kao deca igraš sa rođacima pa sad neko zaključa nekoga u WC i tako dalje, ali tu će se pojaviti u krajnjoj instanci roditelji ili neko pa će ti otvoriti ta vrata, ti ćeš moći da izađeš. Ti si zapravo u jednoj prostoriji koja služi za disciplinovanje tebe kao, kao ličnosti. Tu postoji dnevni red kad se leže, kad se gase svetla i ti se polako pretvaraš u jedan šarafčić koji gubi potpuno sebe kao ličnost i pretvaraš se u deo te mase disciplinovanih robova. I to je ono što zapravo bih voleo ljude, ne mogu da kažem da sam sa zadovoljstvom prisustvovao lockdownima koji su se dešavali tokom korona ovoga, ali sam razmišljao o tome da će ljudi možda moći, barem delimično, ne u potpunosti, jer ti si kod kuće, imaš televiziju, imaš internet, imaš mogućnost čak i da izađeš i tako dalje, pa nije to baš zatvor, pa
pa su ljudi već bili na ivici nerava, popucali su svi, u krajnjem slučaju sećamo se demonstracija zbog pokušaja ponovnog lockdowna i tako dalje. E sad zamislite tako nešto na steroidima. Ovo je odlično bilo poređenje. Znači, zatvor kao i vanredno stanje, to je stvarno sjajno poređenje, to je lična karta jedne države. Nigde ne vidiš njenu stvarnu prirodu kao situaciji kada ima maksimalnu vlast nad ljudima. U situaciji kad te zatvori oduzme ti pravo, odnosno toliko su ti minimalna prava faktički dehumanizovan, te u situacijama vanrednog stanja kada su ti to tako vrlo ograničena prava. Znači tu vidiš zaista sistem na svome i ono, ako si imao neke iluzije, proveri ih u zatvoru ili na vanrednom stanju. Znači šta se tačno... Tako da, stvarno odlično. Da, odlično. To je meni nekako, mislim, sad to... To sad opet zahteva i nekog novog Foucaulta koji bi se bavio sa svim tim elementima kako je to dograđeno u ovom, pogotovo u današnje vreme, sa nadgledanjem koje je dignuto na neverovatan nivo sa svim mogućim snimanjima ovim onim. Meni je jako bitno da vidimo u kom pravcu ide u zatvor. Mi još uvek nemamo ono što ima Amerika. Amerika ima... pod broj jedan, veći broj crnaca u zatvorima nego što je imala robova za vreme robovlasništva. Što ja mislim da je onako jedan podatak u rangu sa onim da je Trump jedini američki predsjednik koji nije imao robovlasnika kao nekog od predaka. Uključujući i Obamu koji je imao belačku liniju i ta belačka linija su bili robovlasnici. Znači, wow, Trump je jedini američki predsjednik do danas koji nije ili lično bio robovlasnik ili imao nekog od robovlasnika kao predka. E, ta informacija meni je bila isto šokantna. Mislim, nije neočekivana, ali je zaista šokantno kad shvatiš da se nalazi veći broj crnaca u zatvorima nego što je bilo za vreme robovlasništva. Mislim, to nešto govori o karakteru sistema i onda kad se uporedi sa Kinom ili nekim od sistema koje nazivaju autoritarnim, onda se čovjek zapita, pa čekaj, kako je moguće da Sjedinjene Američke Države imaju 1.230.000 zatvorenika 2022. Znači, taj broj je sada verovatno porastao, a države poput Kine ili Indije ili Indonezije koji imaju mnogo veći broj stanovnika nemaju ni približno taj broj. I koji je sistem zapravo tu TZV autoritaran? Koji je sistem tu represivniji? I tu se naravno onda posebno otvara pitanje, kažem, to kod nas nije na tom nivou još uvek, ali se otvara to pitanje zatvorske industrije. Gde su zatvori zapravo izvor radne snage, gde ogroman set i mreža privatnih zatvora po Americi je svakodnevica i gde vlasnici tih zatvora vode kampanje protiv država ako im ne dostavljaju dovoljan broj zatvorenika. Da. Jer njihov profit zavisi od toga. Video sam nedavno informaciju o nekom zatvoreniku, nemoj me držati za reč za brojke, ali radio je 194 sata recimo, i onda je uspio da uplati $17 za gazu. Za gazu. Da, jeste. Znači, $17 da. Znači, što govori o tome kolika je njegova, znači on nije rob, on samo za 194 sata rada dobija $17. Znači, to je ono o čemu govorimo kad govorimo o tom zatvorskom sistemu i onda kako ta isprepletenost, naravno, privatnih korporacija i država, o tome smo pitali veći broj puta i to je nešto opšte poznato, ali znači, to lobiranje državama da povećaju broj ljudi koji šalju u zatvore je nekako najbanalnije i najeksplicitnije suština te situacije. Dakle, to je kao kada... I dosta normalizovano u meri da sadašnja potpredsednica SAD Kamala Harris je javno se zalagala u vreme dok je bila tužiteljica upravo na stranu privatne industrije da... mora da se vodi kampanja da ne možemo da ih ostavimo bez radne snage i da je to problem. Mislim da se konkretno radilo o tome da neće, da ukoliko ne nastave da snabdevaju zatvore ljudima, da će u njenoj državi Kaliforniji da kolabira vatrogasna služba u koju se ljudi šalju iz zatvora da u njoj rade, što već samo po sebi bi trebalo da bude skandal, ja mislim. Da, ljude iz takve situacije šaljaš u tako jedno rizično i opasno mesto, nešto tu ozbiljno ne valja. Znači da ljude koji su pod prinudom, kojima su prava potpuno ograničena, da baš odatle regrutuješ ljude koji stavljaju život na kocku
u jel, požarima i da to već je nešto što samo po sebi bi trebalo da bude crvena lampica, a da se potpuno otvoreno govori i da Kamala Harris nikakvu političku štetu ne snosi zbog toga. Malo se kaže jao, jao, kako ovo, ono, i onda legne i onda to samo da ono, u kojoj meri je normalno da, to. Da. Mislim, da se razumemo, u drugim situacijama, naravno, liberalni mediji neće normalizovati, što i ne treba normalizovati, slanje zatvorenika u Wagner. To će primetiti. Ali ovo neće primetiti zato što to rade njihovi i tu je stvar potpuno jasna. E sad, što nije naravno da treba da se primeti i na ruskoj strani. Ne, naravno, to treba primetiti svuda, ali hoću reći, već primećuju. To ne moramo mi da radimo kao osmatračice, zato što bilo ko otvori N1 i bilo koji drugi Blitz ili ne znam nija koji mediji, on će to već vidjeti, to će primetiti. I to onda govori o tom licemerju tih medija koji će to primetiti, a neće primetiti ovako mračnjaštvo koje se dešava u Americi, koja, kažem, je zemlja, ponovit ću, 2022. godine sa 1.230.000 ljudi u zatvorima. Znači, to je, što se kaže, jedan Beograd u zatvoru. Mi smo nerazvijeni i mi nemamo čak ni privatne zatvore. Mi smo zatvoreni. To sam teo da kažem, nemamo privatne zatvore, ali i tu postoji, i kod nas postoje određeni elementi. Ja se sećam, mene su pokušali da nateraju dok sam bio u zatvoru zbog protesta protiv NATO-a. Oni su u to vreme gradili zatvor za specijalni zatvor u Padinskoj Skerni. Mm-hmm. I onda su teli, sve ljude su, niko te ne pita, kao, mm-hmm, ej, idemo da se radi za novi zatvor. Kao. I sad, ja sam naravno kao kurčeviti anarhista rekao, ne pada mi na pamet, neću radim šta se dešava. I onda shvatim, pogotovo iz komunikacije sa drugim sapatnicima i sa ljudima koji su bili u drugim zatvorima. Znači, u ovom konkretnom slučaju ja sam tu bio samo par meseci, pa onda nije se nekako reflektovalo i to je bilo u Padinskoj Skeli, koja je zatvor relativno nije poluotvorenog tipa, ali takav da uslovi su ipak malo bolje nego klasični zatvori, zato što su tu manja neka dela. Već u zatvorima poput zatvora za maloletnike u Valjevu, a da ne govorimo sad o Veliki Mitrovici i tako dalje, rad je preduslov za dobijanje bilo kakvih privilegija u zatvoru. Znači, ti ako ne praviš u Valjevu PVC stolariju za Vujić Valjevo, ja ne znam kako se zove. Znači, ako ti sad za njih ne praviš, po nekoj, naravno, dobiješ 174 dinara na kraju 3 godine rada, ti onda nemaš pravo na dodatnu šetnju, nemaš pravo na telefonski poziv. Znači, oduzivaju ti se stvari koje bi trebale da budu normalne. Mislim, zatvor ne bi trebao bude normalan, ali ako si već zatvoren, onda bi bilo normalno da možeš da se šetaš i tako dalje. Ako se već glumi ta neka humanitarna odnos prema čoveku, te stvari su ti oduzete ukoliko ne radiš. Tako da, em što zatvor onda zarađuje na tome, em što ti, kako bih rekao, si prisiljen tim nekim, a te male stvari jako mnogo znači u zatvoru. Jedan telefonski poziv više prijateljima ili porodici, ili mogućnost da odeš na neku dužu šetnju, ili nešto tog tipa, to je nešto što, ako si zatvoren 20 sati u nekim prostorijama, svakako ti znači. I onda, znajući da su ljudi očajni i da će sve da urade za tako nešto, onda to usmere u industriju. E sad, kako si... Potpuno si pravo, ovo je zapravo odlično, to je isto jedna od stvari koje uvek moramo da imamo u vidu, a to je da činjenica da nešto nije formalno privatizovano, u smislu, kad odeš tamo, ne znam, u neki registar, vidjet ćeš da je to javno, a nije privatno, i onda smo kao mirni, a dobro, nije privatno, okej, u redu je. To ne znači da različiti privatni interesi na mala vrata ili zaobilazno na način na koji govoriš već ne ulaze u to i da mi nemamo stvarnu privatizaciju nečega što bi morala biti javna briga, da mi to u stvari nemamo samo na sve te neke zaobilazne načine o kojima govoriš. I također, ako se ne varam, da je kompanija koja je, koliko je meni poznato, najveći snabdevač kantina u zatvorima, je centar zapravo onoga što smo svojevremeno zvali uvoznički lobi, to je NELT. Tako, ako se ne varam, NELT ima nekakvu vrstu monopola da snabdeva zatvorske kantine gde ljudi po užasnim cenama mogu da dođu do raznih potrepština, po potpuno nerazumnim cenama. Da, naravno, nema većeg monopola nego da ljudima staviš samo tu jednu kantinu i mora i tako ili nikako.
i da zapravo kontrolu nad tim ima jedna kompanija koja okuplja one interese koje smo svojevremeno zvali crvena buržuazija, a kasnije oni koji koriste svoj politički kapital da bi ga pretvorili u ekonomski centar tih interesa koji u velikoj meri dolazi od ljudi koji su radili u policiji pa prešli u privatni sektor, je nekako postala baš ta kompanija koja potpuno ima privatni monopol na jednu stvar koja ne bi smela biti predmet. Mislim, da ću ti primjer, u centralnom zatvoru gdje sam ja proveo pola godine zbog TZ podsticanja na međunarodni terorizam, mi smo kupovali naš toalet papir. Ti ne dobijaš toalet papir tamo, nego upravo na toj kantini, po nerazumnim cenama, kupuješ toalet papir. I to je sad pod uslovom da ti imaš određene financije kojima možeš to da radiš. Znači, da. Ti imaš ti novca, tvoji prijatelji, porodica, neko da ima novca. Mi smo u ćelijama imali ljudi koji nisu imali novca. I sad ti si onda, ukoliko nemaš novca, ti si tu na milost i nemilost ostalih ljudi u ćeliji, da li će ti dati, da li će ti udeliti hrane, da li će ti udeliti nečega, ili ćeš da jedeš govna koje oni pripremaju kao obroke i tako dalje. Znači, koji, kao što znamo, tu postoji taj nivo zadovoljavanja norme. Pa ne znam, treba ima ovoliko kalorija, treba da ima ovoga. E, pa kad to ćemo rešimo, stavimo masti dovoljno. Znači, onda je sve ekstremno maso, ali eto, energetsku vrednost smo zadovoljili i tako dalje. Znači, wow. Znači, potpuna katastrofa, sve da ne govorimo o hororu, medicinske nege, ljudi koji su narkomani ili zavisnici, pa onda kako se to tretira, odnosno ne tretira. To je sve onako jedan iz domena horor filmova, kako bih rekao. E sad, možda smo otišli suviše... Izvini samo još jednu stvar, ako možeš da osvetlaš. Mislim, da. Stvarno je bitno. U smislu onoga što smo na početku rekli, da se ne tešimo da zato što je Ecevit negrađanin, da njemu može da se radi nešto što nama ne može. Vi ste za taj incident koji vam je napakovan ispred grčke ambasade bili, ako se ja dobro sećam, u pritvoru 6 mjeseci. Da, pola godine. Dakle, to je... to prosto... ne bi smelo da postoji samo pričamo u smislu koliko nas naše građanstvo štiti, znači koliko je to što smo subjekti prava. Tamo su ljudi bili 2-3 godine u pritvoru, znači istražnom pritvoru. U pritvoru te drže 2-3 godine, da ne govorim o tome da je CZ zatvor koji nije rađen prema bilo kakvim, mislim, to je sad kao pravo ratovanje. Naprimjer, znači ono humano ratovanje je meni ridikulozan pojam. Jeste, znači, apsurdno potpuno. Sad kako ćemo mi da humano nekog ubijemo? Jeste, da. Ali postoje ta pravila. Jeste. Između ostalog, postoji pravilo kako humano nekog zatvoriti. Između ostalog, naprimjer, da ti moraš da imaš pogled na svolja. Da će Elija mora da gleda na svolja. Naravno, centralni zatvor je tako formiran da ti gledaš kao unutra. Ti isključivo vidiš zidove, ti nemaš nikakvu... A kada izađeš u šetnju, ti iza sebi vidiš kvadrat neba. I to je to. I ja se sećam koliko smo mi bili kao neke životinje kad su srećene i kučići kad ih šetaš, pa dođeš sa povocem, pa onda krenemo skaču. Ja se sećam kad su nama, jedno su nas izveli noću i već su bile zvezde. I to je bio jedini put da su nas izveli noću i onda ti vidiš zvezde i presrećan si, iako si do grla u govnima, živiš u paklu, ali evo, barem si video zvezde, jer inače ne vidiš ništa, vidiš samo oblake i to je to. Znači, to je onako jedan kažem, horor. I pola godine toga, bez presude. Bez presude, to je pritvor, zato što je neko je tamo, neki dačić ili neko je tamo, rekao si opasan. I to je to. I ne samo to. Ti si zato. Da se razumemo, to je konkretno tužilac Radovanović je rekao da smo mi... Dobro, okej, izvini. Da damo kome treba. Bob, Bob, pop, pop. Ne samo to. Mi smo posle 9 godina oslobođeni. Znači, mi smo oslobođeni toga što su te optužnice. I mi smo dobili neku odštetu. E sad, tu je, recimo, zanimljivo primetiti. Tu odštetu neće platiti ni Radovanović, niti bilo koji ljudi koji su odgovorni za to. Da, čisto da budemo jasni oko toga. Neće ni imati štete što nas nisu za... Tako je, ništa im se neće desiti, da. U svom poslu, napredovanje i tako dalje. Ono što je, recimo, zanimljivo primetiti je u nekim zemljama na zapadu se
pritvor, pošto on teži od zatvora u domenu toga da ti nemaš prava na kontakt sa spoljnim svetom. Mm. Jer se pretpostavlja da ćeš ti da moći da pripremaš da odbranu, da učićeš na svedoke i tako dalje. U zemljama, tipa, ne znam da li to Francuska, ali sličnim zemljama Evropske unije se jedan dan tog pritvora računa kao dva dana zatvora. Pa se onda ako dobiješ kaznu određenog tipa, ako si pola godine bio, računa kao da si godinu dana bio u zatvoru. Kod nas to nije prošlo. U parlamentu jedina stranka koja je glasala za to je Srpska radikalna stranka. Zato što je njen znaju lider, ljudi, da. Ima iskustva i znao je šta je stvar i time se on ponovo iznova pokazuje kao jedan od najdoslednijih šovinističkih liberala kod nas. Da. Dakle, za razliku od svih ovih ostalih koji nam se plediraju kao levo i tako dalje, oni ne mogu čak da oponašaju ni te neke... to neko glumatanje humanosti koju možemo da vidimo u zemljama, ne znam, zapadne Evrope i tako dalje. Dakle, Šešelj je glasao... U kojima su Šešelj u pritvoru, ukoliko beše... 7 i nešto godine, znači koji je prekinuo sva prava su mu, katastrofa i tako dalje, znači to je kršenje svih prava, to je tek posebna stvar. Ali možda smo otišli suviše u zatvore... Izvini, mora sam stvarno ovo da pitam, mislim da su važne stvari, ajde nastavimo. Nego ja bih se nekako vratio na političke zatvorenike i podsjetio bi, to je ono što mi je uvek bilo na pameti kad smo dogovarali emisiju, ima političkih zatvorenika, individualnih, grupnih i tako dalje, ali mi kao teritorija, ajde kažemo neki jugoslovenski prostor, imamo jedno veliko iskustvo kolektivnog političkog zatvaranja ljudi, tako je. A to je Goli otok. Da. I taj fenomen je vrlo slabo istražen. Odnosno, on se koristio početkom 90-ih kao, krajem 80-ih i početkom 90-ih, kao palica kojom je udaran jugoslovenski režim. Tako da si ti mogao da vidiš Vladu Dapčevića, jednog od najdugovečijih političkih zatvorenika u Jugoslaviji i zatvorenika sa Golog otoka kog su najviše tukli tamo, o čemu svedoči jako dobra knjiga Ja i Beovac Vlado Dapčević, koji je napravio pokojni Ćuruvija, što je bizarna jedna kombinacija, i čak postoji film koji je napravio... Intervju koji nije emitovan na RTS-u, jer on je kasnije pušten. Možete nađe na YouTube. Na YouTube može se nađe, koji je jako dobar. Interesantan je. Ali, znači... Pa si mogu da vidiš, dakle, zašto sam je sad odlutio u to. Zato što si mogu da vidiš Vladu Dapčevića kako ga SPO intervjuiše u srpskoj reči i sličim, gde mi svakako ne mislimo da je SPO orijentisan ka marksizmu-leninizmu ili bilo ko drugi, već ili Danilo Kiš u krajnjem slučaju. Yeah. Znači, oni su koristili u tom jednom periodu Goli otok kao alatku za zatucanje režima koji je već bio na kolenima, da se pokaže koliko je to represivno i tako dalje, što je naravno sve tačno. Međutim, kako je vreme počekalo, to potpuno onako bledi u pamćenju. Bledi zato što živimo u toliko groznom režimu da je režim Jugoslavije fenomenalan. Yes. Svakome ko nije lobotomirani idiot, koji nije glupi Šapić, koji priča kako mu se ježi na pomen Marksa i Engelsa i Jugoslavije i tako dalje. Znači, svako ko nije krembil, on razume da je sistem u Jugoslaviji bio nešto iz daleke budućnosti u odnosu na ovo što živimo danas. I onda iz te perspektive takve stvari zapravo padnu u drugi plan, a ne bi trebale. Ne bi trebale i treba da se setimo šta je značilo za te ono desetine hiljada ljudi koji su zapravo bili, ako ćemo pravo, pošteniji komunisti od ovih koji su ostali, jer je tu čak Vlado Dapčević u toj knjizi i pominje, kaže... Nismo mi sad nešto znali mnogo šta da ovo, mi smo voljeli Staljina zato što je to bila zvanična linija partije, ali onda kad pročitaš rezoluciju Inforbirova, tamo piše da ima birokratizacije i raslojavanja među ljudima, a evo ja sam video da samo mi oficiri imamo beli hleb da jedemo, a svi ostali imaju ovaj loš hleb, i ja kad sam pitao, pa zašto samo mi imamo beli hleb, meni su rekli, pa ti ako nećeš ne moraš. Veliki broj ljudi koji je tu završio uopšte nisu imali ideološku profilaciju ka staljinizmu, nego su u tekstu rezolucije Inforbirova koji ukazuje da postoje ozbiljni problemi, prepoznavali ozbiljne probleme koji su de facto postojali u jugoslovenskom režimu. Drugo je pitanje sad
kakvi su sve problemi postavili u Sovjetskom savjezu yes. u to vreme. Ali ti ljudi to nisu mogli da vide. Oni nisu bili u Sovjetskom savjezu. Oni su bili ovde i oni su dobili dokument od instance koja je do tada od partije predstavljena kao vrhunska i vrhovna sudija svega što je progresivno i ispravno, koji kaže, e, imate određene probleme u vašem sistemu. I ti ako si pošten, ti si vrlo lako mogu da prihvatiš to i da kažeš, e, pa dobro, jeste, zaista imamo, evo vidi ovde se ovako... Sigurno je da to za neke ljude važi. Prosto, stvarno, ne verujem da visoki oficiri, jedna ljudi poput Vlade Dapčevića, da njihova pozicija može da se objasni na tako politički nepismen način. Ne, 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 Vlada, da, ukoliko ne, ne, je neko primetio neke probleme, moj odgovor na to je izdaja zemlje. Znači, stvarno, nije mi prihvatljivo, izvinjam ti će, se. Naravno, ti ćeš vladiti titulističku liniju, da, to je očekivano. Ok, to je, ostavimo sad da ne uđemo u tu diskusiju, ali dakle, svakako moramo pomenuti i to je, verujem, nesumnjiva stvar da smo imali zaista, dakle, zatvaranje ljudi na osnovu političkog opredeljivanja. Dakle, da. I to je onda sa sobom vuklo doživotni problem, da se mi razumemo. Dakle, to je doživotno bila neka pogotovo dok je jugoslovenski režim bio živ, ta neka vrsta stigme koja je bila na tebi, ono zatvaranje u zatvor kad dolazi strani delegacija da ti ne bi pravio neke probleme, paranoja i sve ostale stvari koje idu u sve to. Dakle, to je neka stvar koja, kako bih rekao, govori o tome šta je, pa ono, da ne govorimo o mučenjima koji su postojali na Gornom otoku, prebacivanje kamena na kamen, mlaćenje, špaliri i sve te ostale stvari. No, da ne bi se sad izgubili toliko u nekoj abstrakciji, hajde da vidimo kako izgledaju ovi ljudi koje na mainstream mediji predstavljaju kao političke zatvorenike. I mislim da je tu vrlo aktuelna situacija sa Navaljnijem. Da, da, to nam je... Koji je nedavno preminuo. Navaljnijem, Trumpom i ostalim sličnim situacijama. To. Dakle, Navaljnij je preminuo i sada... Pratići po medijima liberalnim, pratići po društvenim mrežama, jako je neprijatno pratiti sve te ljude koji se kunu u ljudska prava, čak ponekad i antifašizam i tako dalje, koji nam drve nešto na valjnu. Znači, moguće da jedan deo naših gledalaca to zna, ali da ostane zabeleženo. Nas dvojica smo vrlo dobro upoznati i uključit ćemo i ovaj video snimke i elemente ovoga o čemu pričamo i u našu emisiju kao primer i kao ilustraciju. Navaljni je čovjek koji je svoju aktivnost počeo kao neonacista. Da. Znači, ne kao, znate ono kad kažu za nacistu, za neku četnika kod nas ili nekog nacionalna. Ne, on je čovjek krenuo svoju aktivnost snimajući sebe kako ubija bube i onda poredići te bube sa muslimanima. Da. U zemlji u kojoj postoji ogrom broj muslimana, Ruska federacija je ogromna i tako dalje, znači to nije sad neka abstraktna priča nije o muslimanima. Igra, dakle, nakon toga, odnosno paralelno sa tim, on je dakle, jedan od ljudi koji su pokrenuli takozvani ruski marš. Podsjetiću, ovde su pokušali, pa smo ih razbili u tome i sprečili da to rade, da srpski marš organizuje Goran Davidović Firer. Znači, oni su to pokušali 2008. i 2009. godine. Srećom, Beograd je i generalno Srbije imala dovoljno antifašista koji su stali na crtu i sprečili te hitlerovske imbecile da marširaju. Ali taj marš je urađen po ugledu na ruske marševe koje je organizovao neonacista Navaljni. E sad, taj čovek je naravno, kao i mnogi neonacisti, od Vojvode Đujića do Luburića i ostalih domaćih izdajnika ovdešnjih, pa onda nemačkih koji su, ne znam, naučnika, nacista i tako dalje, on je u jednom trenutku regrutovan od strane Amerike. Amerika, kao što znamo, je čitao svoj... Očekivao sam da ćeš reći kao i svi ostali nacisti, bacio se na antikorupciju, ali dobro. to je zato što je Amerikanac. Dakle, hteo sam da kažem, znači mi iz našeg iskustva znamo što je Vojvoda Đujić radio, o tome i Šešelj priča kod Marića u jutarnjem programu. Da. On je bio postavljen na granicu sa Meksikom da bi Amerika mogla da mu kaže da pobegne u slučaju da mora da ga isporuči kao saradnika nacista. Luburić je bio preuzet od strane
strane CIA kao njen operativac, a da ne govorimo o tome da je čitav svemirski program Sjedinjenih američkih država napravljen od strane nacističkih naučnika. E sad, dakle, Amerika nema problem i CIA da, da pokupi takve likove i da ih stavi u svoju službu. Ovaj, u krajem slučaju... Iako nije nacista, nego šovinista, liberal, i Šešelj je svojevremeno tražio da učestvuje... Da, on je nudio dobrovoljce. Da, nudio dobrovoljce da idu u Irak da se bore za protiv muslimana. Tako da, znači, to nije šovinistima strana stvar. Ovaj, elem, on je počeo da, očigledno da bude finansiran od strane Amerikanaca i da kao svoju alatku koristi borbu protiv korupcije. Da, da, da. To je nešto što smo pomenuli u prethodnoj emisiji, to ćemo svakako pomenuti i kasnije i možda čitavu jednu emisiju posvetiti toj temi, ali to je bio aparatura kojom je on operisao. Naravno, niko od nas nema bilo kakve iluzije i potpuno nam je jasno da je Putinov sistem izuzetno korumpiran. Kao što je bilo koji kapitalistički sistem korumpiran, jer je inherentno kapitalizmu da bude korumpiran. Dakle, ako ti možeš da dobiješ određenu finansijsku beneficiju time što će neko reći da umjesto ne, postojeće mogućnost da nekoga platiš da on kaže da, a ne, ne. I to je i sistem je inače organizovan, logika mu je ono što kod nas kažu ko ima daj mu više, znači prosto ta akumulacija mu je, i ta vrsta rasta mu je logika, pa da, vrlo je inherentna korupcija. Inherentno i, dakle, ono što mi zovemo korupcija je vrlo inherentno tom. I on u tom smislu, dakle, svakako ne treba dovoditi u pitanje da su stvari koje on analizirao verovatno jednim delom ispravne, u smislu da je ukazivao na neke stvari koje su možda i tačne. Ovaj, ali on je prvo završio u zatvoru pod optuženicom za politički ekstremizam. E sad, uzimajući u obzir činjenicu da je on čovjek neonacista koji se pretvara da je borac protiv korupcije ili neonacista crtica borac protiv korupcije, ta kvalifikacija po sebi nije netačna. Dakle, on je u liberalnom sistemu vrednosti de facto ekstremista. E sad, jasno nam je da je Rusija, a i čitav svet, prepun ekstremista, pa ih niko ne zatvara u zatvore zato što su ekstremisti, nego da je to, da on jeste na neki način politički zatvorenik bio, u smislu da je bio sklonjen da ne bi pravio određene vrste problema. E sad, mi smo došli do toga da je on sada umro. Ja ne znam kako tebi deluje ta njegova smrt, kako ti, pogotovo uzimajući u obzir da je njegovo telo na kraju predato porodici i omogućeno im je da, znači, oni urade neki uvid u celu stvar. I šef ukrajinske obaveštene službe, ako se ne varam, je rekao da je umro od ugruška. Da je to formalni razlog. Naravno da on nije imao zdravstvenu zaštitu, nije imao one stvari koje su... E, sve ono što ide sa... Što ide, što smo pominjali ranije sa borakom u zatvoru, dakle... Sigurno element, da. Ali mi je bilo užasno zanimljivo da pratim na liberalnim medijima koji su to dočekali, tu smrt... Hoću reći sljedeću stvar. Navalni je mnogo korisniji zapadno sada mrtav nego živ. Sigurno. Jer on je bio živ u zatvoru i on se povremeno nekoga je pomenuo i to je bilo to. On sada kada je umro, on je kao neki najbolji antidot za intervju Takera Carlsona sa Putinom. Znači, do tri dana pred njegovu smrt se samo pričalo što negativno od strane liberalnih medija, što afirmativno od strane ovih Trumpovaca, i da se razumemo raznih Putinofila i tako dalje, o Takerovom intervju, to je bila tema, a onda je ovo uspelo da, ovo se pojavilo kao nešto što sjajno poklapa celu priču i pokazuje da je zapravo Putin najgori čovek, jer je to ubio jednog takvog divnog borca za slobodu, demokratiju i tako dalje. Mene bi neko stvarno trebalo da, mislim, po ovome što da se znamo javno, morao bi neko da me ubedi da je on ubijen. Kaže, ubijen u neposrednom smislu, nekom komandom, ne, ubijen time što je bio u zatvoru i što ti uslovi su sigurno doprineli. Nema nikakve sumnje o to, mislim, živ čovek.
Ali da, morao bi stvarno, ne mogu zdravo za gotovo da prihvatim da je ubijen i zbog trenutka o kome govoriš i ovaj gen. Ali ajde da idemo ovaj korak unazad na razgovor o njemu kao političkom zatvoreniku. Da, kao, naravno, ne može tek tako da se izbaci činjenica da je čovjek umro. Ovaj, ali to, kako je on završio u zatvoru, zbog čega je on tačno bio u zatvoru, koji su, jer on definitivno nije, menja se njegov tretman od trenutka kad je i svetska javnost između ostalog vidjela onaj snimak posredstvom Wikileaksa, ako se ne varam, u kojem on razgovara sa MI6 agentima i traži pare za režim change u Rusiju, sede u nekoj kafani i razgovaraju o tome, da se i odnos vlasti prema njemu menja. To je kao jedna stvar, da kao običan ekstremista i to ekstremista koji, ako bi postao deo neke režim change operacije, to je nešto što čini mi se, ono, ako sam dobro ispratio, sve što se ono u realnom vremenu što smo čuli o odnosu prema njemu, da je to bio neki trenutak kad se stvari menjaju i kad ovi počinju mnogo zbiljnije njime da se bave. Mislim, također ne znam šta da mislim ni onom trovanju u Nemačkoj, odnosno lečenju, izvinjavam se, ja u Nemačkoj. Ja to trovanje, mislim, kao i oni druge trovanja, znaš, Novičok i ovo što si pomenuo, ja bih pre poverovao da je CIA platila nekog zatvorenika da ga ubije u tom trenutku nego da ga je ubio Putin. Isto kao što ne bih poverovao nikome da je neko ubijen Novičokom koji se predstavlja kao otrov koji je poznat samo Rusima, iako je on, njegova formula poznata već decenijama. Mm-hmm. Ideja da ćeš ti sad onda namerno da koristiš baš otrov koji svi znaju, to je toliko priča za malu decu, da mi je kao ono dvoja Skripalji. To mogu da razumem, nemoj da smo, to mogu da razumem, znaš u kom smislu. Ako hoćeš da javno pošalješ poruku, možda ćeš to uraditi na taj način. Razumeš nešto mislim? Ako hoćeš da pošalješ poruku da, evo, šta će se desiti, da, morat ćeš negde da ostaviš svoj potpis. I recimo da to bude to. Tako da to mi nije, nije mi to... A znači dovoljno da već činjenica da si otrovan. Okay, zašto bi morao da koristiš baš otrov za koji neko može kaže to samo Rusi proizvodi, iako je, kažem, dobro poznato... Ništa, ne, samo da kažem, nije mi nemoguće. Ali okej, okay, da. Ali nije mi se... još jedna stvar koju nekako da probamo da izdvojimo iz ovoga kada pričamo o progonu ljudi, ono koliko god da je naduvana priča o njemu kao nekakvom velikom disidentu i o čoveku koji se borio za neke uzvišene ciljeve i za to što sa liberalne strane pokušava da se napakuje, da, odnosno da se zatamni to što čovjek prosto bio uvereni nacista. I da je za to dao život, to znači bio vrlo hrabar nacista i daje život za svoje ideje, da. Mislim, to je stvarno glupost jedna koja prosto smeta u razgovoru da izdajemo neke stvari koje mislim da jesu važne. Nije ono sama činjenica da je on bio sa onu stranu, ne znači da nema nekih elemenata u tome što se njemu desilo, koji ne bi trebalo sve da nas zabrinu. Naravno. E sad, jedno, pa da pređemo možda na ove neke druge načine progona o kojima smo hteli da razgovaramo. E sad, ispravim ako grešim. Jedna od stvari zbog kojih je on na kraju završio u zatvoru je bila i pronevera. Da, da. Znači, to je između ostalog bio, bio element toga kako su mu na kraju doakali, spakovali ga tamo negde su oni mislili da treba da ga spakuju. I to je ono na što treba uvek obratiti pažnju i upozoriti ljude koji ulaze u političko delovanje koje je sukobljavanje sa sistemom, da je to opasnost, možda čak i veća u smislu može se odnositi na veći broj ljudi. Da nećete uhvatiti zbog toga što radiš, zato što će kriminalizovati to što radiš. Uhvatit ćete na zaobilazan način jer će ti naći nešto drugo, a ako je u pitanju pronevera, onda ćete dodatno i osramotiti.
I onda će dodatno i da ti oblate onaj politički cilj za koji se boriš. Al Capone je zapravo metodologija. Da, da. E sad, taj element jeste postojao kod njega i da, siguran sam da Rusija to radi kao što radi i sve druge, kao i svi drugi represivni aparati, da to rade i oni. I u tom smislu je ovo što Trump sebe poredi sa Navalnim apsolutno tačno. Znači, to je ključna stvar, tu si je potpuno dobro primetio, zato što se suđenje Assangeu dešavalo relativno blizu nakon smrti Navalnog, svi polumozgaši su uzeli pa poredili Assangea, novinara koji je zatvoren zbog novinarstva, sa političarem, nacistom, koga su zatvorili i drugi političari. Da. A Trumpu su se posrali po glavi liberalni mediji zato što je rekao da je on kao Navalni. Ali ti si tu zapravo... On jeste, apsolutno, u najvećoj meri jeste. Ako se pravi neka paralela, on je Navalni. Jeste. Znači, ovo... taj lawfare, kako se kaže na engleskom, odnosno rat vođen pravnim sredstvima, ajde da tako se izrazimo, progon vođen, obučen u paragrafe, to je ono što se apsolutno Trumpu događa. Znači, nemo uopšte da imamo bilo kakve sumnje da bi i jedan od postupaka koji se protiv njega vode ikada bio pokrenut, da on nije politički opasan establishmentu. Iz kojih razloga je opasan, o tome sad možemo da pričamo do sutra. Oni ga doživljavaju kao opasnost. Ajde da tu stanemo i da pričamo o ovome šta se onda radi ljudima koji hoćeš da ukloniš iz političkog života to progonom obučenim u paragrafesa. Znači, ukratko, mislim, možemo eventualno da postavimo neke linkove, ima šuma zaista materijala gde je celokupna, takozvana, kako se to danas kaže ovim nemogućim jezikom, biznis zajednica u Americi. Sve su neke zajednice. Sad, biznis zajednica u Americi je uspaničena da ovo može da bude presedan ukoliko Trump bude osuđen. Da to može da se događa svima njima. Zašto? Zato što je to u kapitalizmu najnormalnija praksa. To je nešto što svi rade. Vrlo nategnuto krivično delo prevare je u tome. Ukratko samo, znači, da objasnimo, Trump je naduvao vrednost svoje imovine kad je tražio kredit, jeste da bi dobio veći kredit. To svi rade i to svi smatraju delom, to se smatra delom pregovora sa bankom. Bukvalno kao kad kad kupuješ kola od nekoga pa hvali veće, ti kažeš, ti hvališ ovako, oni ti daju ovoliko, ti znaš da oni imaju svoje procenitelje, da on rade svoj dio, ti ratuješ malo s njihovim veštacima, nađete se verovatno negde na nečemu, pritom on je kredit vratio, niko nikad nije oštećen i sistem vozi dalje. I sad se javljaju, biznismeni već izlaze i na mainstream medije i upozoravaju da neće više nikada rade u Njujorku. Ako ovo može da nas čeka, da mene nazovete prevarantom zato što sam uradio nešto što se smatra najnormalnijom biznis praksom, pazi da se razumemo, ja to ne smatram normalnom biznis praksom, ali sistem tako radi. To je, mislim, ja inače mislim da je to strašno. Ceo sistem kreditiranja je perverzan jer ima to u sebi, jer je onaj ko ima daj mu više sistem tu, između ostalog, on dolazi, mislim, svako ko proba da podigne neki biznis kredit za neki svoj mali biznis, imao bi svašta da ti kaže o tom principu u kome neko može da se igra. Znači, nije to, to je užasan sistem, ali to tako radi. Kada ti predstavljaš politički problem, kada ćemo onda da se setimo, i pazi, ako porediš pitanje kreditiranja, odnosno te grane proganjanja Trumpa, šta reći o grani proganjanja njegova vezano za zlostavljanje i silovanje žena? Da. Ako znamo da postoji jako dobra knjiga koja se zove Stavi led na to, gde jedna od žena koju je silovao Bill Clinton vrlo detaljno opisuje kako je pretuku i silovao i na prilikom izlaska je rekao stavi led na to. Naravno, Billa Clintona svi znaju kao seksualnog manijaka, to je išlo dosta da je on na kraju čak javno izašla priča oko Monike Lewinsky, gde je opet ona bila najveći problem i fokus medija, ne on, ali znači on je jedan da... da se razumemo, kao i Trump. Dakle, u pitanju su dvojica bolesnika, ali njega niko nije oko toga ni na koji način proganjao, jer je on čovek Wall Streetu, jedan od demokratskih predsjednika koji je Wall Streetu najviše učinio i tako dalje, ali Trump
koji je sada problematičan, jel ne bi išao u rat možda, jel bi zaustavio neke elemente rata i tako dalje, e, njemu ćemo da prišujemo sve, što je, kako bih rekao, sve to tačno. Ja uopšte ne sumnjam da je Trump hvatao žene, silovao, plaćao prostitutke novcem od kampanje, što ti kažeš, naduvavao, sve to, ali to nisu stvari koje se inače pokrenu za tebe ako si Bill Clinton, nego se pokreću ako si Trump. I to je taj element gdje on zapravo Navaljni. To je tačno što si rekao. Samo bih napravio razliku između toga, jer stvarno ne mogu da... Znaš šta nije isto u te dve stvari? Zašto sam insistirao na ovome što mu sude zbog kredita, odnosno zbog procene imovine? Zato što to što je on silovao ženu, onda prosto, brate, nemoj da siluje žene. I nećete više niko nikad stići na nečemu. Ono što je različito u situaciji kod podizanja kredita, to se tako radi i nećeš dobiti kredit. Znači, ti ako se baviš biznisom, ti to tako radiš. I to nije do tebe. I to nije nešto što si ti birao. Ti si neko koji je ušao i biznis i to se radi na taj način. U tome je razlika u odnosu na ovo, prosto, znaš, kao stvarno ne bih ovo što sam rekao za šta je on radio prilikom podizanja kredita, hvataju ga za nešto što svi rade. U slučaju silovanja ga ne hvataju za nešto što svi rade. Prosto nemoj to da radiš, čovječe. Ali svi američki predsjednici to rade. Od Kennedy-a preko Billa Clintona do toga, to hoće da kažem. Razumio sam taj deo. Ali hoću reći da američki predsjednici imaju istoriju silovanja. Dakle, od američkih predsjednika iz perioda robovlasništva kad su silovali svoje robinje. Znači, to je nešto što je... Uopšte ne mislim da je naravno ista vrsta stvari, ali i naravno da je ovo, kako bih rekao, uočljivije i običajenije, ali, kako bih rekao, sama činjenica da imaš čitavu plejadu žena koje je silovao Bill Clinton, nikakvu štetu nije imao, njih je napadala Hillary Clinton. Jest, da. Znači, da se razumemo, Hillary Clinton je uništen život, praktično. Život od strane Hillary Clinton, znači yes, žena je napadala ženu i tako dalje, u ovoj drugoj situaciji, kada... I na koji način ne pravdamo, naravno, da u tom smislu je potrebno možda ponoviti. Ne, jasno, nego ta razlika je bitna zato što u ovom smislu mislim da je važno da iz nekog iskustva upozorimo ljude šta može da im se desi. Apsolutno. Moraš da živiš u kapitalizmu, moraš da imaš račun u banci. Ako hoćeš nečim da se baviš, nekad će ti trebati neko pravno lice, morat ćeš da otvoriš neko udruženje građana, moraš da otvoriš neku firmu. Ako hoćeš da vodiš bilo kakvu ozbiljniju operaciju, moraš da imaš političku partiju, moraš da imaš... Ti ulaziš u sistem koji je kao vrlo kompleksan i nepravedan prema manjima. I kad se boriš u tom, ti se otvaraš za ovakve neke stvari kakve smo opisali da se dešavaju Trumpu po pitanju tog podizanja kredita. Znači, ti se prosto otvaraš za te stvari. Neke stvari prosto moraš da radiš zato što je to deo toga. Ako ne radiš to, bankrotirat ćeš. Znači, puko si, nećeš moći da se baviš. I ispaćeš na kraju, izgubit ćeš bitku na neki drugi način. Tako što nećeš moći da održavaš tu operaciju kojom se baviš. A koja formalno podrazumeva ne samo ono što piše na papiru, nego i nekakve prakse kako se funkcioniše. I to je ono gde, kad ulaziš, prosto otvaraš se za te neke stvari kao što može da se desi Trumpu. Sad se odjednom svi skandalizuju za nešto što 300 godina se tako radi. Da se tako radilo, niko ne dovodi u pitanje. Nikom ne bi palo na pamet do pre mesec dana da o tome razgovara kao prevari. To je way of doing business. To je način, I sad odjednom, ne, cap, to je prevara. Te vrste izmišljotina mogu da bude jako opasne, prosto treba ljudi da su spremni na to i da negde unapred računaju da prosto kako da... Kako će sistem pokušati... Jedna stvarnost koja treba da budemo svesni i što iz te Trumpove situacije možemo da naučimo. To je na kakvim pitanjima smo osjetljivi. Pominjao sam prošli put kad smo pričali da je u međuvremenu bivši direktor Jugoremedije i lider malih akcionara Jugoremedije Zdravko Deurić napokon oslobođen posle 10 i više, mislim, ne znam, više godine sam prestao brojem, 2012. je to bilo, znači 12. 11 i nešto godina, da.
napokon oslobođen u dugotrajnoj borbi da dokaže samo svoju nevinost. E sad, dobro, ovo, da kažem, njegov primer, ajde da kažem, ne toliko nalik Trumpu, više nalik onome što se dešavalo Luli i Dilmi Rousseff u Brazilu, što su zapravo ti neki prvi planetarno poznatiji slučajevi Lofer obračuna, odnosno tog, ajde, zakonsko-pravosudnog obračuna sa ljudima iz političkih razloga, ali na neki zaobilazan način, preko optužbi za korupciju, istraga čak za korupciju. Samo, jer šta se desi, samo ukratko da podsjetimo... Imran Khan, na primjer, je sada... Imran Khan, bravo, da, upravo si, jeste. Znači, šta se događalo u Jugo Remedy? Ona je bila između 2007. i 2012. godine, kada je pohapšeno rukovodstvo i ubrzo potom fabrika zbog toga, kao posljedica toga, otišla u stečaj. Bila fabrika koju su na potpuno zakonit način u pravnom borbom pred sudom i zahvaljujući presudama sudova u Srbiji, to je sve dobro, koalicija radnika i malih akcionara je uspela da dokaže svoju većinu u vlasništvu i da postavi vlast. I to je slavljeno čak jedno vreme sa liberalne strane kao fantastična stvar. Evo vidite, sistem radi. Postoji izjava pokojnog Vojina Dimitrijevića, ni malo socijaliste, levičara ili prijatelja radničke klase, koji je rekao jednom na RTS-u da je Jugo Remedija spasila čast privatizacije. Ovo kaže Vojin Dimitrijević, to ne kažem ja. Znači, oni su hvalili na sva usta kad se to desilo, jer evo kao nepravda može da se ispravi. Kao nepravde se događaju u privatizaciji, ali vidiš da može da se ispravi. Može ljudima da se vrati ono što je njihovo. Znači, sistem radi. I kao postoje taj neki napor sa strane zagovornika privatizacije da klejmuju tu pobedu i da kažu to je u stvari naša pobeda. To je vrlo, vrlo kratko trajalo. To je vrlo kratko trajalo zato što se ta koalicija radnika i akcionara koja je bila na vlasti Jugo Remedy nije ponašala onako kako se njih očekuje. Odnosno, oni su krenuli da vladaju fabrikom, a ne da je ponovo preprodaju nekom boljem stranom investitoru, što se od njih očekivalo. U redu, sad ste pobedili, izbacili ste onog lošeg investitora i sad to treba prodati nekim Švajcarcima, nekim Nemcima, znaš, nekim finim, znaš, nekom tamo Aventisu, ne znam, nekim od ovih kriminalaca, a ne ono kao to je bila greška što je prodato tom nekom lupežu iz Niša, / Makedonije, Kipra, sad treba nekom kulturnom to da prodate, znaš. Pošto oni to nisu hteli, nego su nastavili, to im nikad nije oprošteno. I onda je krenulo jedno ceđenje višegodišnje. Jugo Remedy je što je težak zadatak i to je bila njihova komparativna prednost zašto u mnogim drugim borbama ljudi nisu dobacili do njihovog uspeha, zato što je Jugo Remedy pravi lekove. Ti za nedelju dana od dinara napraviš 100 dinara. To je visoko akumulativno preduzeće koje može se brani od napada godinama i branili su se godinama dok na kraju nisu isceđeni, dok na kraju nije moralo, i dolazimo na ovu našu temu, da se krene kriminalizacijom. Znači, nađite im nešto, uapsite ovog Deurića i onda ih cedimo, guramo ih u stečaj, znači zatvaramo ih sa svih strana, da prosto ne mogu više da dišu, sa direktorom u zatvoru, sa partnerima rasteranim, sa svim ostalim, znači to mora pod led. I to je stvarno, nažalost, se tako i desilo da je, mislim, u avgustu, ako se ja dobro sećam, da je Zdravko, i ne samo Zdravko, nego i njegove saradnice iz menadžmenta su pohapšeni kao prevaranti, a u decembru, mislim, iste godine da je Jugo Remedy otišla u stečaj, znači to prosto više nije mogla da preživi tu vrstu pritiska na sve one finansijske koje je već imala. Pre toga, i to je bio kraj, i onda nakon toga ide više od 10 godina borba da dokažeš golu nevinost. Ono je otišlo i više se nikad neće vratiti. Znači ono što ima, znači to je politički završeno, što se kaže. Postignut, potpuno ostvaren cilj. I takođe ostvaren cilj da ne širimo sad mnogo na tu priču, ali mislim da je negde važno da se istakne mesto i uloga Evropske unije u celoj toj stvari. Evropske unije koja je onda podigla 2012. godine kad je Zapad obarao Tadića i dovodio Vučića. Dignuta je cela kampanja oko takozvane 24 privatizacije, odnosno oko rada različitih radničkih akcionarskih grupa u saradnji sa Savetom za borbu protiv korupcije, da se neki
neke od tih priča isteraju, tamo gdje je bilo borbenih ljudi, naravno, unutra pre svega, da je to postao šlager kampanjski na izborima. To se na potpuno neverovatan način vratilo i opet negdje mislim da zavređuje da ljudi znaju i da budu spremni na, na kakve sve manevre, na primjer, sa strane Brisela mogu da budu spremni, ako još uvek na levici postoje neko ko misli da sa Briselom može o nečemu da se razgovara. Je bilo to da je kampanja podignuta, poklonjena Vučiću praktično da bude njegov šlager protiv Tadića, jer im se Vučić učinio za boljeg kolonijalnog guvernera nego ovi nesposobnjaković Tadićevi guvernari. I jeste, ne, dobro su oni procenili. Da bi onda, u trenutku kad još nije bilo jasno da li je to posljednji potez odlazećih ili prvi potez dolazećih, u onom nekakvom interregnumu kad je Toma Nikolić dobio predsjedničke izbore, a vlada još uvijek nije napravljena, tad se desilo hapšenje. U jednom potpunom haosu gdje ti ne znaš odakle te napadaju, ne znaš s kim tačno treba da razgovaraš, ko šta, koga napadaš, gdje biješ ono. A Toma Nikolić izašao i rekao, evo, počeli smo da ispunjavamo svoje predizborne obećanja, rešili smo aferu Jugoremedija. Afera Jugoremedija je sve suprotno onome što su oni radili. Afera je ono što je radio bivši vlasnik, kako je ono opljačkao fabriku. Afera je kako je uopšte privatizovano i što je radila agencija. Afera je što je radila policija sa pritiscima na fabriku. To je sve afera. A oni su samo izvukli ime u jednoj halabuci u kojoj oni drže. Yes. Ti izvuči, evo vidi, tamo neki pohapšeni. Evo vidiš radimo. Da, pohapšeni, pogrešni. Pohapšeni ovi koji su bili našteni. I sad onda dođeš, to je isto... Evropska unija, odnosno glavni akter te cele kampanjskog trika sa 24 privatizacije, Jelko Kacin, tadašnji komesar za nas, ne znam kako se zove ta tačna funkcija, za proširenje. Za proširenje. Tako, da. Nekako. Kada je trebalo, kad smo mu se obraćali da nam pomogne oko toga, da bukvalno kažemo, hej, halo, ne ove, one, znači, ono, 100% ste se zajebali. Znači, ovo, to nije to. Ništa. Bilo je kao, eto, to je to. I onda u ovoj desetogodišnjoj borbi je nekakva podrška koja je dolazila od u prvo vreme, prvih nekoliko godina, to ono, treba biti fair pa reći, od nekih ambasada evropskih država je bila podrška za pravnu pomoć. To je onako bila jedna dosta jasna poruka, u smislu, ne tokom celih 10 godina, ali prvih par godina kad je u principu bilo najvažnije i ono kad je trebalo koncipirati pravnu pomoć, sastaviti tim koji nije samo advokatski, ono što je isto problem na koji ono moramo da upozoravamo jeste da kada dođe do finansijskih prevara, koliko su skupi advokati, toliko su skupi različiti veštaci koji treba neke stvari prosto da ti napišu i da ti dokažu. Znači sve je eksponencijalno skuplje nego kad je u pitanju, da kažem, običan krivični postupak i to je koje je sam po sebi nevjerojatno skup. Koje je sam po sebi grozno skup, jeste, i to, da, to je isto negde naviklo, dosta ljudi imaju onaj neki način razmišljanja, ma da, ali nešto ću se dogovoriti sa advokatom, nešto napola, ovdje nema napola, nema pola moje slobode. Dobro, možda neka šteta tamo kao jednog dana, ali nije to ona vrsta od onih sporova gdje ti možda kažeš, na kraju kad dobijemo delit ćemo, pa ajde radi mi ti ovako, pa ne, to kad je sloboda u pitanju nema toga, da. I ono kao čista nevinost, bez ikakvog, znaš, šta sam počeo pričati, da, to za, onda za odbranu, ta neka, da kažemo, poruka koju smo dobili, iz Brisela neposredno, ne od čovjeka koji je pokrenuo mašineriju antikorupcijske kampanje protiv Tadića i koji je upotrebio sav taj višegodišnju borbu različitih ljudi i rad za ovu tu promjenu u vrhu vlasti, nego od različitih ambasada Evropske unije pojedinačno, da, ok, mi ćemo vam pomoći da ovaj vaš drugar, da mu se potpuno ne uništi život, znači da se on odbrani pred sudom, više toga nemo što očekujete. Onaj projekat vam se nikad neće vratiti, taj koji ste zapravo branili, o čemu se sve vreme radilo, to je na kraju počelo da se radi o odbrani našeg druga, jer kao, prosto moraš da ga braniš, ali ne, kao od toga ništa, to nema nazad, to se više ne vraća, znači
mi smo uspostavili ono što smo hteli, doveli smo guvernera koji će znati da sprovede mere štednje, vi ste poslužili tu i naša zahvalnost za to što smo vas zloupotrebili u toj situaciji će biti to da, evo, ovaj vaš drug neće na robiju. I evo, mi ćemo pomoći oko toga. Ne na neki, da kažemo, na nekom neposrednom političkom intervencijom, nego evo ovako, legal aid i zadovoljite pa, se sa tim. I to je već neka vrsta političke intervencije, čak i kad imaš samo pravnu podršku. Naša policija vrlo dobro zna da kad dolaze pare i onda to, pare pomoć i tako dalje, i onda to mogu da prepostave da je neka vrsta političke jeste. Podrške. Da jeste, to je, ne, to je apsolutno, apsolutno jeste vrsta, ne umanjujem. Ali i sa svim tim, To je trajalo više od 10 godina. To je trajalo više od 10 godina, sad, dok ti i ja o ovome razgovaramo, to je davna istorija. Da. To više nema nikakvog političkog, kakva je Jugoremedija, to se niko ne seća toga. Da. Razumiješ, možda se neko seća sa nekom gorčinom, i ko pamti to vreme, i ako je, ono, ako je bio na onoj strani koja je verovala da je to neki znak od čega nešto može da bude, ja mislim da ne zaboravimo, to je postala i prateća politička partija takođe, koja je okupljala ne samo radnike i akcionari Jugoremedije, nego i drugih zrenjaninskih preduzeća, ono je bilo prešlo 5% 2008. na izborima. Znači, postao je jedan talas, ako je ono, još uvek ljudi koji pamte to kao neku pozitivnu stvar, danas mogu da se sete samo sa neku pred vekovi kao da su prošli od onda, i to tu vrstu značaja neće vratiti, a ti imaš jednu rupu od 10 godina o kojem o mnogim stvarima o kojima ja sada pričam, prosto nisi mogao da govoriš zato što je postupak u toku. Da. Pa mislim, na neki način slično ovom postupku koji smo mi imali, koji traju 9 godina, naravno drugačeg nivoa, ali sve vreme to je ono što je jako bitno pomenuti ako govorimo o konceptu političkog zatvaranja. Tebi dok traje postupak, ti si zapravo na povocu. Jeste. Ti si na povocu, ti ne samo što ne možeš, na primjer, da pričaš javno o tome, ti sve vreme znaš da tebi, u slučaju da se nešto drugo desi, može da se reflektuje na taj tvoj postupak, da se kaže evo ga i ovde, evo ga i onda i tako dalje. Tako da tu... I da, izvini, taj... izvesna sličnost sa vama, tehničke prirode do duše, je Zrako je bio mesec dana u pritvoru. Ne samo on, nego i njegove saradnice takođe. Mesec dana pritvora kao uticaći na svedoke. Da. I to je, znači, kažem, nemojte ljudi imati iluziju da ono što piše da su vam građanska prava, da neće prosto reći bilo šta da vas izuzmu iz tih prava, da iskoristite to što im se može i onda, da, pritvor mesec dana, pritvor pola godine, da. E sad, tu možda dolazimo do dobre mesta gde bi mogli da se osvrnemo na... Jer već sada čujem pametnjakoviće koji kažu pa to je ovaj naš sistem, Srbija je jedna groza zemlja, rupa i tako dalje, i nije ni čudo što tako mustruje ljude. Kad bi ovde bilo kao, na primjer, u Švedskoj, ili kad bi ovde bilo kao u Velikoj Britaniji, koja od Magna Carte u 13. veku ima svoj post, tako dalje, e onda to ne bi moglo, ovo se događa, pa sad onda već kako garniraju. Zato što su komunjare bile na vlasti, zato što su seljaci došli u Beograd, pa znači već imaju sad svoju čitavu plejadu obrazloženja zašto je to tako kod nas, ali da je negde drugde ne bi bilo tako. E sad, da je negde drugde drugačije, su verovali i neki ljudi koji su završili kao politički zatvorenici tamo. Jest. Jedan od tih ljudi je Assange. Mm-hmm. I mislim da je ovo prilika možda da o njemu porazgovaramo, zato što za razliku od Zdravka, koji ima sreću da neke ambasade evropske ipak ga podrže, a Assange ima tu nesreću da ga neke latinoameričke ambasade u jednom trenutku podrže, a onda posle ostave na cedilu, a sa druge strane da ga određene evropske države da pomognu njegov progon. On je krenuo kao neki, naravno svi su čuli za njega i sad nećemo dužiti o celom slučaju Wikileaks, ali je potrebno naglasiti određene elemente da bi mogli da pratimo ceo slučaj. On je krenuo, došao iz hakerskog pokreta, znači to je neki cyber socijaliberalizam, i to je znači ta neka vrsta ono piratskog socijaliberalizma, ali antiratno
intoniranog. I to je bila neka njegova ideologija koja je u sebi sadržavala veru u slobodu medija. Veru u to da ti imaš mogućnost slobode govora i da su to elementi koji će na kraju krajeva moći da te zaštite od, ako uradiš nešto što je, kako bih rekao, ako se držiš uzusa koji su postavljeni, ukoliko se držiš pravila koja su postavljena i ukoliko se pozivaš na te elemente koji su proglašeni za jednostavno vrednosti pod kojima svi mi živimo, odnosno pogotovo na zapadu jeli se živi, da će to biti neka vrsta tvog štita. I on ima tu naivnu verovanje, on je znači 2010. godine su objavljeni podaci i sećam se vrlo dobro, ja sam tamo tada izašao iz zatvora i ono me dočetaka kreće ludilo, oni snimci kako Amerikanci ubijaju novinare i civile, sva moguća dokumenta američkih ambasada, depeše koje pokazuju šta se dešava kod nas i svuda u svetu i koliko je to onda istorijski imalo uticaja na sve i svašta od arapskog proleća nadalje. Znači to se dešava 2010. godine i u tom trenutku Assange i njegova ekipa, pre svega on, veruju da su recimo Guardian, Mond i slični mediji, da su oni zapravo u krajnjoj instanci na strani slobode govora, na strani slobode. I meni je činjenica da je on u to sve verovao, sa jedne strane dokaz naravno njegove naivnosti, ali sa druge strane za sve nas on testirao te limite toga i pokazao da to ne postoji. Svojim znači, on je 2012. godine pobegao u ambasadu Ekvadora. Pominjali smo silovanje koje su sprovodili američki predsjednici. On je povodom istrage o navodnom silovanju, znači ne zato što je podignuta optužnica, nego zbog istrage da li da se podiže optužnica o tome da je on nekoga silovao, u Švedskoj, državi koja slovi za feminističko i tako dalje, optužen, podignuti evropski uhidbeni nalog, da tako kažem. Dakle, znači, i on je čovek otišao, tražio od Švedske da garantuje da ga neće isporučiti Americi. Pošto u tom trenutku nije bila dignuta optužnica od Amerike za bilo šta, on je tražio da neće biti isporučen Americi i on će odmah sam doći u Švedsku na ispitivanje. Pošto naravno nikoga nije silovao. Naravno Švedska to nije htela da garantuje. I u tom trenutku si već imao ogromnu količinu medijskih gmazova koji su njega predstavljali kao silovatelja, kao čoveka koji, eto, sad neće da dođe tu, kako ne postoji nikakva optužnica u Americi, da, kako Ameriku on uopšte ne zanima i tako dalje. Sve te cijaške smradove koje nisu se skidali sa medija, on je naravno dobro znao da to postoji, da postoji optužnica iz Amerike i da će da je dovođenje na razgovor o navodnom silovanju u Švedskoj zapravo samo otvaranje prostora da on bude isporučen Americi i on je tražio i dobio azil u ekvadorskoj ambasadi. E sad, već taj azil je zatvor. On je bio zatvoren 7 godina u prostorijama koje su najposmatranije prostorije, znači svuda okolo su mikrofoni, zvučnici, kamere, pod potpunim nadzorom 24 sata, kako bih rekao. Znači on je tu sedeo, radio i bio zatvoren. On je bio de facto politički zatvorenik, ali imao određene elemente slobode u smislu pristupa internetu, mogućnosti da ga ljudi posećuju i tako dalje. Skrenut ću ti pažnju da je u jednom trenutku kad se vodila čitava kampanja laži o tome kako je on pomogao Trumpu da bude izabran za predsednika 2016. Mediji, uključujući Guardian, koji dalje nije skinuo taj članac sa svog sajta, i to se čak koristi u nekom od sudskih procesa protiv Assangea, su naveli da ga je posetio neko iz Trumpove kampanje da bi dobio podatke o Hillary Clinton. E sad, taj prostor je prostor pod najvećom količinom kamera u istoriji. Znači, oni nemaju snimak dolaska te osobe, iako je ta kamerama pokriven prostor, svoja vrata su pokrivena i nije postojala način da bilo koji kad uđe izađe, a da to nije registrovano. Znači, on je 7 godina držan tamo. Nakon 7 godina Amerika je kupila Ekvador. Da. Dali su im 2,5 milijarde kredit MMF-a, da. Toliko je koštao Assange.
Znači 2,5 milijarde je koštao Assange. A oni mediji kojima je on dao podatke su vodili nemilosrdnu kampanju protiv njega. Da. Nemilosrdnu kampanju. Sada kada ljudi prate medije možda ne vidi, su sad liberali kada je Assange pretvoren u biljku i polumrtav, psihofizički uništen u zatvoru, sada liberalni mediji počinju opet da glume, da kažu da ga treba osloboditi, da ga ne treba isporučiti Americi, ali to je zato što je sada bezopasan. Dok je on bio u ambasadi, on je još uvijek bio opasan. Da. I to možemo da vidimo po dokumentima koje je objavio od Hillary Clinton, Podesta mails, DNC mails, zbog kog je Hillary Clinton ubila, odnosno vjerojatno organizovala ubistvo Seth Richarda. Podaci koje je pokazao Joshua Schultz, koji mu je dostavio radnik CIA, to su poslednji podaci pred hapšenje Assangea, taj čovjek je sada dobio 40 godina zatvora, koji je dostavio podatke koje pokazuju kako je, to je takozvani Vault 7 i Vault 8 otkriće Wikileaksa, koji pokazuje kako američka vlada preko telefona, televizora i svega ostalog prati sve što se dešava. Znači, to nije sad više u domenu teoretičara zavere koji misle, ne, sve nas prate. Postoje konkretni podaci, konkretni softveri koje koristi CIA za praćenje preko pametnih televizora, preko pametnih telefona, slušanje svega i tako dalje. To je objavio Assange pred svoje samo hapšenje. Tada je Pompeo krenuo da planira, tadašnji direktor CIA, da planira njegovo ubistvo, a čovek koji mu je dostavio te podatke je dobio 40 godina, sad je nedavno bilo suđenje, završetak suđenja i dobio 40 godina zatvora. To je prikazano kao jedan od najvećih izdajničkih poteza u američkoj istoriji i tako dalje. O tom čovjeku se gotovo ništa ne čuje. Mislim, čak i ti koji pratiš, ipak nisi, to ti nije bilo prijatelj. Baš zato što to je taj mrak sa kojim živimo. E sad, znači, Amerika je kupila Ekvador, 2019. je ovaj govnar koji je postao novi predsjednik Ekvadora, koji je glumio, koji je nekako odglumio kao ovaj Kir, ovaj sadašnji predsjednik laburista, koji kada je došao na vlast je glumio da nekako nastavlja Korbinovu priču, a zapravo je najgori MI5. Da, da, i ovaj trebalo kao da bude Korejn. Ovaj je trebalo da bude neki nastavnik Korejn i glumio je da to je ta tradicija, ali zapravo odmah čim je došao na vlast, znači on je ovaj krenuo da pokušava da izbaci Assangea. I prodao ga za taj kredit. Prodao ga za 2,5 milijarde dolara, što je okej, vredi, znaš šta, dakle, 2,5 milijarde je zaista solidna cifra i razumem da za 2,5 milijarde je, kako bih rekao, ne mogu da razumem da ga je prodao, ali hoću da kažem da verujem da se Assangeu ipak, barem ga nisu prodali za par srebrnjaka, dakle, ovo je ipak nešto veća cifra. Treba zapamtiti šta su radili. Ne znam, mislim da je zapravo da... Naravno, to su sve srebrnjaci u odnosu na ono što je zapravo prezentovano, ali treba pratiti šta su mediji radili. Guardian je donosio priloge o tome da Assange briše izmet po zidovima. Da. Sve izmišljene, da, potpuno. Serije izmišljenih stvari da bi njega se prikazalo kao ludaka, kretena i tako dalje. I tu treba obratiti pažnju na ljude koji su u to vreme bili hrabri da ga brane. Zato što tad se vidjelo neke stvari, ima nekih ljudi koji meni uopšte nisu simpatični ovako politički, filozofski i tako dalje, ali koje moramo da kažemo da su u to vreme kada je vredilo tipa Žižeka ili Srećko Horvat. Znači u trenutku kad su se povukli svi mogući, koji su na početku odmah podržali Assangea, kad su vidjeli da je tvrdo, povukli su se, bilo je par tih ljudi, uključujući ovu, kako se zove, bože, ovu punk dizajnerku, matoru, Vivian Westwood. Znači, koji su dolazili i branili... To mi je drago. To je stvarno, ja moram reći, znači, kažem, nemam nikakve simpatije ovako za sve, ali je bilo hrabro u tom trenutku braniti. To nije današnji trenutak, nego je to bilo u tom trenutku hrabro njega braniti. On je 2019. izvučen iz ambasade. Jedini snimak njegovog izvlačenja iz ambasade je live koji je držao RT ispred ambasade. Nijedan drugi mediji nije prisustvovao ulasku policije u zgradu neke ambasade, izvlačenje najvećeg novinara i urednika u istoriji. Znači, u ovom trenutku ne postoji niko ko je na približno ikada moći da na taj način utiče na čitav svet. Znači, činjenica da mi u Srbiji možemo da znamo prema Wikileaksu da je Palma čovek koji je najviše puta od svih srpskih političara posetio američku ambasadu. To važi za svaku zemlju koje vam padne na pamet. Znači,
Ti kad odeš na Wikileaks, pogledaš njegove depeše, ti možeš da vidiš da su 80-ih u Španiji američka ambasada podržavala reformiste, anarhiste protiv revolucionarnih anarhista. Možeš da vidiš u svakom selu, u bilo kojoj zemlji sveta šta se dešavalo. To su stvari koje ni jedan novinar neće, niti urednik moći ni približno da uradi ako se ne ponovi nešto tog tipa, ne, te veličine. Do tada je Assange najveći novinar i urednik u istoriji. E, tog čoveka su, znači, na silu izvlačili, onako zaraslog u bradu, da. Prvo su mu nekoliko nedelja pre toga isključili internet, ovi smradovi su išli okolo i govorili kako on zapravo ima internet. Kako, znači, sve to bilo po medijima. Ja sam vrlo detaljno pratio stvar. Čak ljudi iz Piratskih partija su govorili, ma ne, to je laž, on sve to ima. I onda su ga izneli i jedina televizija koja iz svojih geopolitičkih razloga da, je bila da to isprati je bio RT. On je odveden u zatvor Supermax Security Belmarsh. Zatvor... Velika Britanija je i dalje 15. 20. zemlja po nivou slobode štampe. Da. Znači, po svim onim merilima. Žena Georgia Clooney-a, koja se bavi ljudskim pravima, je bila jedina koji je na velikom skupu o slobodi štampe, koji se dešavao na nekih 5 km od Belmarša, u jednoj polurečenici pomenula Assange. Wow. Znači, ti imaš čoveka koji je najveći novinar, urednik u zatvoru, mm-hmm. imaš jedan od najvećih skupova za slobodu govora i pitanje slobode štampe, koji se održava na 5 km i niko od stotina zvanica i govornika ne kaže, e, ljudi, pa mi imamo čoveka koga držimo ovde, nego jedino neko koji ima tu vrstu zaštite da je žena Georgia Clooney-a. Yes, pa bi onda bilo stvarno mnogo da je neko sad odmah uhapsi u nekoj polusmuljenoj rečenici, kaže, a ima i ovde, evo, na primjer, Assange. Onako, znači, promrmljala da je Assange tu. E, to je, e sad... Oni usred svih priča, pretpostavljamo o Rusiji i... Da, naravno, priča su o Rusiji i Kini. Da. Dakle, nema nikakve, sad, znači, sloboda štampa se ne bavi Velikom Britaniju, ona je vrlo visoko na listi. Znači, to je kako čujemo ove idiote koji pričaju o tome šta Freedom House zaključuje o Srbiji. Znači, Freedom House je institucija koju čine bivši republikanski i demokratski kongresmeni i koji je doprinedavno je direktor bio bivši direktor CIA. I sad ta institucija ti je merilo da ti kaže da li neka država slobodna, da li neka država nije slobodna. Izrael je naravno izuzetno slobodna, Srbija je polu slobodna. I kad uđeš šta je tačno tu sloboda i šta je demokratija takođe, znaš ono ko šta je razumevanje demokratije i dalje ono kao na koju foru je... Mislim, samo koliko duboko rasističko celo to razumevanje da je samo i isključivo višepartijska buržoaska demokratija vrlo, vrlo, vrlo zapadnoevropsko-atlantskog tipa demokratija. Znači, u kojoj meri nikakav oblik narodne demokratije sa svih ovih različitih načina koji su nastajali i razvijali se kroz vreme, ma prosto nije deo toga, ma prosto doviđenja. Ne, ako nije onako, ali kažem, vrlo, vrlo ovog zapadnog tipa, čak i bez nekih... Mislim, u krajem slučaju, svako ko nije rasista zada u Kini ima više partija, da oni imaju izbore i te partije su čak predstavljene na njihovoj zastavi. I da više partija apsolutno nije nikakav garant pluralizma. Ničega. To je, naročito sa sve financijama i svim stvarima koje znamo da je to. Absolutno. Tako da, mislim, toliko prijednom kratko, kao i transparentnost, izvini, stvarno moram da pomenem ono drugi najgluplji indeks kojim se mere zemlje u svetu, a to je indeks percepcije, korupcije, transparentnosti, koji, znači samo odeš, pročitaš kako prave taj indeks, razgovaraju o percepciji korupcije u društvima sa različitim stakeholderima. Ko su im stakeholderi? Transparency ne razgovara sa narodom šta misli koliko mu je zemlja korumpirana. Razgovara sa investitorima. Koliko oni misle da im je zemlja upodobljena. To su im stakeholderi. Znači, to je šta investitori misle o različitim sistemima u koje investiraju. To je taj indeks. Nema nikakve veze sa nama. Po tom merilu, dakle, Britanija je u trenutku kad je prenela čoveka iz otela ga iz azila koji je imao u ambasadi, ušla na teritoriju druge države i odvukla ga u super security prison sa ubicama i ne znam nija ono kriminali, insane i teroristima.
bila i dalje slovi za jednu vrlo, što se tiče slobode štampe, dobro pozicioniranu državu. E sad on je, znači, 2019. stavljen u zatvor i on je tamo psihofizički uništen. Da. Znači, kogod je video njegovo pojavljivanje na suđenjima, on, naravno, čim je izveden, ispostavilo se da u Americi postoji zahtev za njegovo izručenje, ispostavilo se da je Švedska odustalo traženje jer se ispostavilo da nema osnova, da on, gle čuda, nije silovao nikoga. Žena je, ako se ne varam, povukla... Stvar je u tome što je nekoliko žena bilo involvirano u to. Dve su povukle, treća je, pričajući sa jednom od njih dve, rekla, e, ali mi oko ovoga možemo dobijemo ozbiljne pare. Aha, tako okay. To je rekla, a onda je donela... kondom koji on koristio, koji nije imao nikakve tragove DNK njegovog tu. Znači, to je bilo otprilike... I onda je povučeno. I onda je povučeno zato što nije bilo... Odnosno, odustali su. Odustali su, jer nije bilo nikakvog materijala za tu vrstu optužbe. Ali, tu treba primijetiti, ja sad ne mogu, ipak je prošlo nekoliko godina, neki elementi tog evropskog zahteva za hapšenje su promenjeni samo za njegov slučaj i onda ukinuti. Ja sad ne mogu, kogod postoji sajt Defend Assange, idite na Wikileaks, pogledajte, pronađite elementi evropskog, kad govorimo o tome kako je zakonodavstvo koje se primenjuje ili se ne primenjuje, u njegovom slučaju imamo čak situaciju da su izmenili zakon posle njega zato što je bilo samo da se on uhvati, a onda posle više nećemo tako, majke mi. Što znači do već prvog sledećeg nekog takvog, pa će se opet izmeniti da bi se vratilo. Žao mi je što ne mogu sad podsjetim. Jako bi bitno da kažem da je Jovana Gligorijević, kad su je pitali da li će dođe na protest, rekla da je on silovatelj, ona je istraživačka novinarka naša, znači koja se hvali kako istraživa. Znači, zavisi sad da nisi običan građanin koji se informiš iz običnih medija, nego si novinar i sad nisi običan novinar, nego si istraživački novinar, odnosno istraživačka novinarka. Dakle, krem. Ti si krem koji sisa one prave informacije i razume stvari. E, ta glupača glupa je, znači, rekla, ja da idem na protest podrške tom silovatelju, ne pada mi na pamet. Ugasila je Twitter sad na dan suđenja njegovog, da ne bi ljudi se posrali po glavi. To su nam ljudi koji su novinari. Zamislite tom drugom novinaru i uredniku da to radiš. Koliko si đubre i glup i pokvaren i zavidan što nikada nećeš biti stoti milijarditi deo onoga što je mogao Assange da uradiš, nego ćeš da pišeš o tome kako se plačeš majstora, kao što je pisala Jovana Glegarijević. Dakle, to je taj, ono, samo mi je to sad palo na pamet kad smo kod idiota. Ili ćeš selektivno da objavljaš što ti da policija, što kaže... Bićeš megafon policiji i reći da je to istraživačko novinarstvo. Tako je, što kaže Assange, ako objavljaš 1% dokumenta, ti si 1% novinar. Upravo to. To je jako bitna stvar koju si pomenuo. To kod nas ima ovaj krik i ova ekipa istraživački novinari. To je možda posebna priča, ali gomila njih su megafoni određene frakcije policije. I onda to predstavljaju kao istraživačko novinarstvo. Ali da se vratimo političkim zatvaranju, okay. Lako ćemo odlutati tamo. Znači, on je psihofizički uništen. I to svako može da vidi ko je gledao suđenja, kako izgleda. Da. Njega verovatno drogiraju tamo, ko zna šta mu rade. On ne može da govori. On je, znači, fizički ne može. On se sad na ovom poslednjem suđenju koje se desilo nedavno nije mogao se pojavi. Da. A kako izgleda suđenje političkom zatvoreniku? To je ono što mi je bitno. Postoji onaj umetnik Ai Wei, kineski umetnik, debeli neki bradonja, koji je bio liberal u Kini. Dobar. Pravio je neka sranja, umetnici, ovi su ga proterali, odnosno on je pobegao da ne bi imao tamo, hapsili su ga pa ga pustili i on je otišao misleći kako je na zapadu dobro. Dobar. E sad, on nesrećnik, pošto je pošteni liberal, on je vrlo brzo shvatio da je ovde gore. Da. Jer u Kini ti barem otvoreno kažu. Kažu, brate, ne možeš da pričaš nešto o Siju, ne možeš da radiš ovo i ono, jer ćeš da imaš problema. A ovde ti kažu, može sve, čoveče, ovo je slobodno. I onda se povezao sa Assangeom i počeo da ga podržava i to je meni zanimljiv razvoj kad imaš nekog poštenog liberala. Yes. Ko znači nije, ko je krenuo iz svog nekog okruženja gde vidi nešto nije u redu, Kini, okej, hoću još da se pobunim, a sa druge strane ti se reklamira
Zapad kao nešto najbolje. E sad, kako je izgledalo u tom kontekstu, on je imao svoje suđenje koje je bilo ovaj, u Kini, on je otišao iz Kine, sad je veliki umetnik ovdje na Zapadu. Ali u Kini se gomila suđenja prenosi na televiziji. E sad, kako je izgledalo suđenje Assangeu? Znači, posljednjih nekoliko suđenja Assangeu, gde na ovom posljednjem je 300 novinara je tražilo da prisustvuje. Znači, 300 novinara je tražilo ovdje. Oni su stavljeni u malu prostoriju, gde je moglo da ih uđe 30-40, gde novinari koji su se nalazili u prvom redu, znači mikrofoni ne rade, znači zemlja sa nuklearnim oružjem, sa Tridentom, sa svojim astronautima i udelom u Evropskoj svemirskoj agenciji, Velika Britanija, sa tradicijom poštovanja prava od 13. veka i Magna Carte. Da. Ljudi koji su se nalazili u prvom redu, kao što je Stefania Maurici, čuvena novinarka italijanska koja je involvirana u ceo ovaj slučaj, na 3 metra se ne čuje šta govori tužilac. Ne čuje se šta govori odbrana. Sve krči, a slika je najmutnija na svetu. E to je kako izgleda suđenje epicentru demokratije, u jednoj državi čiji predstavnici ovde žare i pale. Jako često ljudi ovde obraćaju pažnju samo na Amerikance, zapravo su Britanci najveća govna. Znači, oni su ovde smradovi kojima je dodeljeno da žare i pale, da govore, da se bave time kako je ovde, da usmeravaju protiv i za i tako dalje. E, znači... I ostavljena im je ta uloga, izvini sad moja, znači, ostavljena im je ta uloga nakon što im je ono, su došlo do smene imperije kad su Amerikanci zauzeli njihovo mesto, infrastruktura koju su izgradili obaveštajna širom sveta za vreme dok su bili kolonijalni imperije, to im je prosto ostavljeno jer da poslužit će, tako da i otud imaju to, tu. To, da. Pa mislim, nezavisno udruženje novinara Srbije finansira britanska ambasada. I to nezavisno udruženje novinara Srbije ima ovog idiota predsjednika Željko Bodržić. Boždržić koji je rekao da ga zabrinjava to što državni mediji toliko izveštavaju o Assangeu. Da, da, naravno. To, to je rekao taj, da bi on teo da kaže, evo, ali izveštavaju nečem drugom. Znači, njemu je, zamislite šta kaže predsjednik, plaćenik, britanski smrad, jedan udruženja čiji je članica Jovana Gligorijević i svi ostali degenerici, znači, koji kažu da čovek, predsjednik kaže, zabrinjava me i to naravno N1 stavi u naslov, da je zabrinjava što državni mediji toliko pišu o Assangeu. Zamisli, budeš... Što ga zabrinjava? Ima li nešto? Pa zato što je to protiv Zapada narativ. Da, jasne, znači, jasne. Ako govoriš istinu o nekome, to je jako loše, zato što loše prikazuješ toga o kome govoriš istinu. Podriva se poverenje naroda o zapadne vrednosti. Znači, wow. Zamisli da budeš tolika gnjida. Tolika gnjiga kao predsjednik udruženja novinara. Da to izgovoriš, da te nije sramota. Da. Mislim, dakle, u poštenom društvu bi ga neko ljurio štapom da ga bije. Na ulici novinari bi se okupili i štapovima i kamenjem gađali tog čoveka. Nažalost, mi ne živimo u takvom društvu i nećemo da ispadne da je ovo poziv na nasilje na bilo koji način, ali ja samo kažem u jednom alternativnom univerzumu gde bi bilo gde bi se pravda i sloboda i progres poštovali, takvi ljudi bi se krili od naroda. Tako da, e sad, nažalost, mi ne možemo mnogo ništa o Assangeu više da kažemo od toga što je medijski, jer on je čovjek zatvoren, njegova komunikacija je vrlo ograničena, samo ako ste najveće zvezde poput ovog Rogersa Watersa iz Pink Floyda i sličnih, mogu da dobiju jednom na 6 mjeseci neku vrstu posete. Njegova supruga, deca, ništa od toga. Znači, sva ona patetika koju pričaju o Navaljnom, pa ne može da mu dođe žena, deca. Znači, gledao sam onog drugog Navaljnog za siromašne, onaj Karamurza. Karamurza koji priča njegova žena na CNN-u kako je strašno, jer samo je za velike praznike daju mu 5 minuta da može da ih zove telefonom da se čuju, mislim, sa decom, mislim, kao, čekaj, Assange ne može vidjeti svoju decu uopšte, kako zvanje telefonom, bre, jesi normalna i zatvora, znači, zastrašujuće. Tako da, i meni je tu jako zanimljiv i taj obrt koji možemo da pratimo sad kada Assange više nije opasan. Gde su sada liberalni mediji krenuli da, kao govori, ipak ga ne bi trebalo isporučiti, i tu mi onda dolazi na pamet da je onaj...
ono što je primjećeno da su liberali ljudi koji se bore protiv svakog rata osim onoga koji traje u tom trenutku. Odlično, vrlo važno. I koji brane sva ona prava sem onih koji su u tom trenutku ugrožena. Vrlo važno. Da je to zapravo najbolja definicija liberala. Jeste. Znači, odlično. Bavit ćemo se ljudskim pravima svega što je bilo ranije, tako je. Ali u ovom trenutku to nećemo obraćati pažnju. Bićemo protiv svakog rata, sem ovog rata u Ukrajini i izraelskog ubijanja ljudi u logoru u Palestini. Sve, ali sve ove ostale prethodne ratove i reći ćemo da smo antiratno... A pevat ćemo najlepšu poeziju o Vijetnamu ili Iraku ili... Da. Ne, da, to je odlično. To je odlično. Ja bih možda, da čisto da ne bi sad udavili suviše, ajmo da još par nekih stvari koje smo možda pričali ranije da bi pomenuli u ovoj emisiji. Sa jedne strane, politički zatvorenici ne moraju da budu naravno zatvoreni samo u trenutku kada se nešto dešava. Imamo sada situaciju, a to se nekako uklapa i ovu priču oko novinara, Daniela Klett, jedna od aktivistkinja frakcije Crvene armije, poznate kao RAF, u Nemačkoj, koja je iz treće generacije te grupacije, koja nije optužena da je bilo koga ubila nikada, nego je učestvovala u pljačkama da bi se finansirala aktivnost organizacije, je pre nekih nedelju dana uhapšena u Berlinu. Ona je sad žena od 70 godina. Ministarka pravde je rekla da je ovo dokaz da teroristi treba da znaju da će ih, što kaže Thompson, stići će vas naša ruka i u Srbiji. Da. Dakle, da će uvek biti gonjeni. I ta žena je sada osuđena, odnosno odvedena na suđenje, vidjet ćemo kako će to sad sve izgledati. Mislim, prošle više od 30 godina od kada se to desilo. Znači, pitanje je dokle ide ta zastarelost i zašto se baš sad odlučilo da nekog tog tipa juriš i ganjaš. I mislim da je to vezano... Apsolutno, zbog danas, to je lekcija. To je lekcija zato što živimo u vreme krize ozbiljne kapitalizma, nekom bi opet moglo padne na pamet da... Ne, ono što je važan element, ko nam je očitao tu lekciju? Odnosno Bellingcat. To je zapravo suština. Da, to je jako važno. To je, i to je vezano, nadopunjujem se na ovo što smo pričali oko novinara. Kako je ona uhvaćena? Znači, ta žena je, znači, 30 godina, ona je u Kreuzbergu, u centru Berlina uhapšena, živjela je tamo 30 godina bez mogućnosti da bude uhapšena. Bellingcat. Novinarska agencija, odnosno, navodno, istraživačko-novinarska grupacija, koja, gle čuda, uglavnom se bavi Putin slash si slash antizapadnim zločinima, navodno, ne zato što im je to tendencija, nego jednostavno tu imaš najviše zločina, pa da li je Asad ubijao ljude gasom, baš kad je rekao Obama, ako ubijate ljude gasom, onda ćemo da vas bombardujemo, i onda naravno ludi Asad baš odluči da ubija ljude gasom, pa onda Obama ima opravdanje za napad, da li je to Putin, da li nešto, znači to je agencija koja sa jedne strane se time bavi, a sa druge strane kupuje svoj legitimitet u medijima i kod mlađih ljudi, predstavljajući se kao antifašistički orijentisana. Yes. Jer par nekih ono antifašističkih degenerika koji su, gle čuda, povezani sa Trumpovom ekipom nekako, je pronalazila šta oni rade i tako dalje. Tu je bio jedan od ovih idiota koji je bio i u Srbiji. Rundo, Rundo je njihova glavna meta. I tu ja pretpostavljam da je ono to neka Vučić-Grenel linija bila da Rundo dođe ovde, pa da ode. Pa i da ode. Dakle, ona se, znači, legitimiše kao nekako levičarska i antifašistička, jeli? I ona je sada doprinela hapšenju ženi iz grupacije koja je zapravo na neki način bila reakcija na činjenicu da Nemačka nije nikad denacifikovana, da su nacisti i fašisti iz Hitlerovog perioda bili šefovi udruženja poslodavaca i tako dalje. Ne, svakako antifašistička organizacija, nema tu nikako... Da tu uopšte nema spora. Da, sad ti novinari koji se bave, jeli, i antifašizmom su, koristeći svoje programe za obradu fotografije i tako dalje, došli do toga kako Daniela Klett danas izgleda i time omogućili policiji da
Da, znači posvetili su se proganjanju... Od svih tema koje postoje danas. Od svega što znači, postoje. Nisu znači, se treba neke resurse ti ozbiljne da izdvojiš da to, ti to, dođeš do toga. Znači nisu se bavili onim što, na primjer, Izrael radi u Palestini, da, trenutno što da, je neki rat koji go traje i tako dalje, gdje imaš stalno lažne vesti koje Izrael pušta. Jeste. Znači nisu se bavili time da pokažu, e, zapravo ovih 150 ljudi koji su ubijeni dok su čekali hranu nisu... bili neki naoružani Hamas, nego recimo, ljudi koji... Da. I tako, ne. Gomila se... posla za antifašiste. Na, na, da, da, antifašiste i istraživačke novinare koje se brave takozvanim OSINT, odnosno otvorenim informacijama, dolaženjem do informacije kroz otvorene izvore informacije, ne. Nego su odlučili da 2024. se pozabave time kako izgledaju neuhvaćeni članovi RAF-a u Nemačkoj. Znači, to je onako vrlo... Kao lekcija današnjim teroristima. Šta god da zelene vlasti u Nemačkoj danas smatraju teroristima i kako god da se to prepakuje, kome god da se ta, to, o tom isto možemo pričamo, kome se tačno šalje ta poruka teroristi nikad neće biti mirni, čak i kad budete ono... Matori ljudi koji nemaju nikakve veze. ...godina, da. Ovaj, to se nekome danas šalje poruka, ali mislim da jeste i možda isto za neku drugu priliku da raširimo taj neki... Da stvarno moramo ozbiljno da razgovaramo o tome šta je antifašistička koalicija danas. Da, šta to i znači. I koji su ono njeni današnji elementi i ko Dometi. Više ne bi trebalo da bude u njoj i ono kao u kom pravcu bi trebalo da razmišljamo da bi ona trebalo da se razvija. Ja samo kao ono kao čak negde se na nivou kao neko ko dolazi sa te, da kažemo, umerenjačko ljudskopravaške strane levice, ali da kažem tako generalno, mislim da se razume šta otprilike pokušavam da oslikam, da je ovo jeste jedno vrlo ozbiljno pitanje, znači da način na koji se Belinket ponaša u ovoj situaciji i što pravi podelu terorizam protiv ne znam tačno šta, na primjer nekakva legalna zakonita borba ili neki ne znam, znači da je to je neka vododelnica koju moramo da napravimo prema ljudima koji se predstavljaju kao antifašisti. Znači ovako, ukratko, ja sam većim delom, naravno uvek postoje različite situacije u kojima različite mere treba primeniti koje inače ne bi primenio. Ja sam neko ko većim delom jeste za nenasilne oblike otpora, ajde da kažemo generalno odbrambeno pasivne u različitim situacijama i u većini situacija u kojima sam bio zastupac. To ne znači isključivo da bi u svakoj mogućoj situaciji bio na to. Ali jesam neko ko doktrinarno dolazi sa te strane i morat će mnogo da me se ubedi da se pristupi nasilnim načinima borbe. Baš će trebati da bude ono mnogo jaka argumentacija i neko objašnjenje situacije u kojoj se nalazimo. Ali, ako mi u pola noći Orlike Majhov zakuca na vrata i kaže, Jure, ima policija, sakri me. Naravno da će da je sakri me, neće da je cinkrim policiji. Naravno. Jer smo mi na istom cilju. Naravno. Koliko god ja imao sa njom da razgovaram o svemu ostalom o čemu ćemo da pričamo. Znači, koalicija u tom smislu. Mi smo na istom cilju. To je to. Znači, pazi, ovo naravno ne znači ni da nije samo ova moja mekša strana sklona policijskoj infiltraciji ima i na drugoj strani. Znači, ali pričamo o tome. Znači, ovo što su oni uradili, takozvani antifašisti, to jeste jedan simptom ozbiljnog problema onoga što je danas mainstream se razumeva kao antifašistička koalicija, to između liberala i da kažemo nekakva levo-liberalno sa zelena i sa svim tim sastojcima. To je tvar koja vrlo ozbiljno treba. To je dobra tema i to bi stvarno mogli da porazgovaramo o tome. E sad, ja bih tu sad samo napravio jedan kratak o tome što si rekao. Dakle, to nećete biti nikada mirni. Aha. Znači, mi u našem okruženju ovde na Balkanu imamo dve države koji imaju različite metode represije. Vi sam si pričao o Turskoj. Dakle, Turska je, i to smo kad smo pričali o Ecevitu i tako dalje, dakle, Turska je jedan mrak. I dakle, tamo postoje hiljade i hiljade ljudi po zatvorima, desetine i stotine ljudi koji umiru od štrajkova glađu, represija je otvorena i onako najmračnija moguća i tako dalje. Ali, samo preko granice se nalazi Grčka, koja je kolevka demokratije, zemlja Evropske unije, znači sve ono što, kako bih rekao,
nije Turska, jeli? zemlja koja mrzi Tursku i da, tako da, dalje. Tako znači, da. Tu postoji taj nacionalizam, ja sam poreklom delimično i Grk, aha, tu vrstu šovinizma koju imaju Grci prema Turcima, znači Srbi, Albanci, muslimani, Hrvati će morati da rade još milenijumima da bi približno bili toliki mrzioci drugih ljudi samo zato što su neke druge nacionalne pripadnosti. Znači, ona Grčka takođe ima jako veliki broj ljudi po zatvorima. Ne. Čitav anarhistički pokret je jako veliki u Grčkoj, vrlo je, ja da se razumijem u tom kontekstu ovoga što si ti pričao, ja sam s druge strane potpuni zagovornik revolucionarnog nasilja, ja mislim da suštinske stvari mogu samo revolucionarnog nasilja se promene, da mirni elementi mogu da budu neka vrsta pomoći, ali da zapravo suštinske korenite promene nema, zato što neće na miran način dozvoliti nam da promenimo sistem oni koji drže novac i moć. Ne zato što ja volim nasilje, ne zato što je to neka stvar koju bih voleo da vidim, nego zato što mislim da nema alternative. U Grčkoj je, dakle, anarhistički pokret veliki, komunistički pokret je veliki, jako veliki broj ljudi su po zatvorima. I mnogi od njih su optuženi za terorizam iz raznoraznih razloga, da li je to zato što je bačena neka mini bočica sa gasom na neku banku ili nešto, nikad nema mrtvih, to je vrlo retko je neko zaista povređen, ali jako veliki broj ljudi je po zatvorima. Između ostalog, jedno od najuglednijih i po mom mišljenju najteoretski i praktično najvrednijih grupa je grupa Revolucionarna borba, koju neko vidi kao nastavak one urbane gerilske grupe 17. novembar. Oni su završili po zatvorima, u jednom trenutku su pokušali helikopterom da izvuku neke od njih da pobegnu iz svog zatvora, pa se to vrtelo, neki su i dalje u zatvoru, a jedna od njih je puštena. Pola je puštena posle ne znam koliko godina koja je odležala u zatvoru. Nju maltretiraju i dalje. Znači, one, kao što su ovi Belinket napravili od ove Danijele Klet političkog zatvorenika, politički zatvorenici ne prekidaju da budu politički zatvorenici, nikad izađu iz zatvora. Jer ona je, pod znacima navoda, odužila svoj dug sistemu, da ne kažem društvu, ona je puštena zakonski napolje, ali nju maltretiraju, pa prete pokretanjem novog postupka, pa da li će je vratiti nazad, pa tebi znači nad glavom, iako nemaš formalno neki postupak, iako ništa nisi uradio u tom trenutku, tebi nad glavom visi sistem koji te pritiska. I to je nešto što je ono sa čime se politički zatvorenici moraju da računaju na to, da će im se na taj način nastaviti, kako bih rekao, njihov zatvorski tretman i u van zatvora. Jel? Dakle, to je... Nadam se da smo dovoljno upozorili... Ne uplašili ljudi. Treba ljudi upozoriti. Treba biti stvarno. Da ljudi kad ulaze u nešto znaju u šta ulaze. Možda znaš u šta ulaziš. Da ne bude... a isto s druge strane mislim da je i bitno u smislu razgovora o tome za šta se mi zalažemo. Znači, nikad ne... Uvek negde razmišljati između ostalog o svim aspektima, ali i o tom aspektu da ja sam recimo tokom ovog razgovora bio negativan recimo prema Vladi Dapčeviću. Sad, mislim, razne ljude smo sad tu pomenuli, sad čisto primera radi. Da, ja mislim da to što je on radio i to njegovo objašnjenje je meni potpuno neprihvatljivo i ja mislim da on jeste bio u krivu u toj situaciji. Ja takođe mislim da on nije trebao da bude pritvoren bez suđenja naravno, daleko ostrvo, da nije trebalo da bude mučen i da je važno da se ljudima omogući da iznesu svoju stranu u nekom postupku u kojem, znači u nekom postupku koji imaju određena prava i da se cene dokazi i da se na kraju osude na osnovu dokaza. To je važno, nisu to prava Vlade Dapčevića, to su moja prava, to su tvoja prava, to su prava svakoga ko kad se bude upustio u borbu, to je taj neki princip od koga prosto treba biti vrlo pažljiv oko razgovora oko toga da ne, da je to nešto od čega se ne odustaje. Ja bih onda možda da još samo jednu tačku uradimo i da time završimo emisiju, jer mislim da smo priču odužili ovaj put i mislim da bi možda bilo pametno da završimo kako smo počeli, odnosno sa domaćom situacijom. Ja verujem da ćemo tu imati možda i neke različite stavove. Govorim o nedavnom ponovnom hapšenju
Novice Antića. Aha, da, sindikat predsjednika vojnog sindikata. E sad, prvo, principijalno, ja smatram da je ideja vojnog sindikata, kao i bilo kog policijskog sindikata, potpuno kriminalna. Mislim da je mogućnost sindikalnog rada ljudi koji su plaćenici državnog nasilja je izrugivanju ideje sindikata. Pitam se kako bi izgledao štrajk vojske ili policije. Mm-hmm. Da li to znači da ne bi se radio njihov posao? Šta to zapravo znači? Sad, naravno, neprijatno je, i to me zapravo podsjeća na onu našu emisiju kad smo pričali o protestima protiv nasilja, mm-hmm. pa onda smo rekli da je vrlo nezgodno što je Vučić rekao da su ovi lešinari, jer onda čovjek ne može opet da kaže da su lešinari i ispadaš kao da podržavaš Vučića. Da li Vučević ili neko je izašao i rekao šta uopšte znači vojni sindikat? On mi to ukino, da. Ja zaista mislim da je to po sebi potpuno besmislena stvar. Dakle, generalno mislim da je princip vojnog sindikata ili policijskog sindikata neprihvatljiv. Mislim da je jako veliki problem što ljudi ne shvataju stvari istorijski. Pa mnogi misle da je današnja vojska JNA. Da, znači, to je užasno. Znači, još se nismo navikli znači, na to. Znači, ovo je NATO vojska. Znači, to su NATO plaćenici koji već učestvuju po različitim akcijama širom sveta, kojima se u generalštobu nalaze kancelarije NATO-a i koji su... se pripremaju, deo su partnerstva za mir, rade zajedničke vežbe sa najvećim zločincima na svetu kao što je garda Ohaja nacionalna koja je svojevremeno poubijala studente koji su bili protiv rata u Vijetnamu. Pa radi zajedničke vežbe sa američkom vojskom Platinasti Vuk, pa sa NATO-om i tako dalje. Znači, to je grupa plaćenika koji služe državi da sprovodi silu. Ideja da je njihovo organizovanje na bilo koji način slično i da se stavlja u isti rang sa sindikalnim organizovanjem ljudi koji su meta njihovog rada. Znači, sindikalno organizovanje nekih radnika u fabrikici koje sindikat policije će da bije u trenutku kad su demonstracije ili Jugoremedija da razbijaju ili kad su deložacije pa će da dođu da te biju, da je to sindikat. To je po meni kriminalna ideja. Znači, to je meni već neprihvatljivo. Pratići šta taj čovjek radi, meni on deluje kao neki cijaš. Mislim, ja nemam sad neke dokaze, ali stavove koje on iznosio, način na koji ih je iznosio, on meni deluje kao neki čovjek koji radi za Amerikanci ili nekoga na zapadu i onda se mnogo jasnije vidi šta je taj sindikat. Taj sindikat je grupa za pritisak. Koju pričali smo već ranije o grupama za pritisak, ima ih u formi političkih partija, ima ih u ovoj i onoj formi. Ja mislim da je ovo grupa za pritisak unutar vojske, koja, evo sad ovako, konkretno ja sam anarhista, ja sam protiv svake vojske, ja ne mislim da ljudi treba da idu u vojsku uopšte. Ali, ako ćeš ti da porediš profesionalnu vojsku plaćenika i opštu obavezu vojnu, da će ljudi da idu u vojsku, pa će barem naučiti da pucaju sa jedne strane, s druge strane, suverenitet neće ležati na grupi plaćenika, nego na čitavom narodu koji je prošao neku obuku, pa ćeš još mnogo teže taj narod onda postati da bije neke ljude. Jer ako je to sastav koji čine obični vojnici iz običnog naroda, mnogo teže ćeš ih postati nego neke plaćenike kad treba vojska da se izvese na ulice. Onda mi se čini kao manje zlo opšti, iako da se razumemo, ja sam tražio da se uvede ono pravo na prigovor savesti i tako dalje. Ali je u tom kontekstu opšta vojna obaveza mnogo demokratskija i mnogo liberalnija od plaćeničke vojske. Plaćenička vojska je vraćanje nas na period pre Francuske revolucije. Pre Francuske revolucije kralj imao svoje plaćenike i on je bio suveren, a posle Francuske revolucije narod postao suveren i zato je narod išao u vojsku. I to je bila ta vrsta vojske. Zato je Napoleon bio najuspešniji. I zato je Novica Antić protiv opštih vojnog obaveza. Da, on je protiv opšte vojne obaveze. To jeste crvena lampica stvarno vezana za taj sindikat. Ti si vojni sindikat koji je za to da se protisi i da se poveća broj vojnika. Čekaj čoveče, šta je sada? Zašto to radiš? Sem ako ne radiš za CIA. Znači... Ja i to je apsolutno, kažem, ne znam... ne znam dovoljno sad da bi cenio vojni sindikat i njegov rad. To protivljenje opštoj vojnoj obavezi jeste apsolutno
Stvarno otvara veliku sumnju, to je nešto što je nama došlo kao deo evroatlantskog pridruživanja, odnosno kako strukturnog prilagođavanja na putu ka evroatlantskim integracijama. Apsolutno je došla sa te strane i u startu mi je sumnjivo svaki put kada se neko za to zalaže da zapravo ne dolazi kao lobista sa te strane. Mimo toga, ne samo zato što nešto dolazi sa evroatlantske strane, pa je mi samo po sebi sporno. Ja sam zastupnik one škole mišljenja da, pored toga što si rekao da narodna vojska ne može na isti način da se upotrebi protiv pobunjenog naroda kao što može plaćenička vojska, takođe je najbolji mehanizam za demokratsku kontrolu, takozvanu civilnu kontrolu vojske, što gospoda su hteli da uvedu sa profesionalnom vojskom, što je nonsens. Stalno su pričali o tome, civilna kontrola vojske. Najbolji mehanizam za takozvanu civilnu kontrolu vojske, koja jeste naravno ideal, je zapravo da ti narod služi tu vojsku. Tako se najneposed i takođe za spoljno politička pitanja i za učestvovanje zemlje u ratu. Još od Vijetnama je jasno da je narodna vojska u Americi ukinuta samo isključivo zbog toga što je rat postao nepopularan u zemlji, na home frontu, što ono kažu, domaćine, zato što naša deca idu u vojsku. Kad više ne idu naša deca, kad idu profesionalci, javnost je manje zainteresovana za svoju spoljnu politiku, za to u koje se ratove ide. Znači, pada jako popularnost rata u domaćoj sredini, ukoliko svako od njega može da ode. Kad ide neko ko gine za pare, to se nekako lakše podnosi. Ne podnosi se ni to najbolje, se lakše podnosi. Smanjuje se otpor i smanjuje se zapravo demokratski informisanost ljudi o svojoj spoljnoj politici i svojim ratovima, jer kao ako idu samo tamo neki profesionalci, onda koga Bože interesuje u kojim tačno sukobima tvoja zemlja utiče. Tako da to mi je da kažem neki moj temeljni argument za opštu vojnu obavezu protiv profesionalne vojske i inače, a baš kao to što si rekao, ako neko zastupa kod nas, odnosno ako se na način na koji sam njega čuo da se to otvoreno, aktivno, agresivno protivi opštoj vojnoj obavezi, to je crvena lampica. Za to već njega onda... Po pitanju ovog drugog, isto tako moram, sa vojskom nešto drugačije situacije. Isto tako moram da kažem da ja ne mislim da je sindikalno organizovanje u policiji nešto što je samo po sebi neprihvatljivo. Mislim, imali smo i mi kod nas neke situacije u kojoj smo... Naša scena sindikalno-policijska je užasno zamršena, ima tu svačega definitivno. Ali, sa svim tim što si rekao, naravno, kad se dovede tako do nekog kraja, definitivno delo je apsurdno da policija stupi u štrajk kad krenemo da ga zamišljamo, to definitivno da. Ali to ne znači da ne postoji apsolutno legitiman interes policajaca, ljudi zaposlenih u policiji, da se organizuju oko odbrane nekih svojih legitimnih prava i svog položaja, što ne mogu da urade kroz lanac komandovanja. Znači, način na koji ne mogu. Primera radi, 2000-ih godina je nakon, bilo je nekih par incidenata negde na jugu Srbije, sad temu tačno sam zaboravio gde je bilo, ali može da se nađe sigurno još uvek da si izgugla, da su bili incidenti sa policajcima koji su, mislim da je bio jedan negde u Nišu koji je izvadio pištolj i pucao u policijskoj stanici. Mislim da niko nije stradao, ali su bili tako neki incidenti. I onda je policijski sindikat koji je, onaj policijski sindikat koji je u to vreme vodio ovaj momčilo Veljović, nisam siguran kako se čovjek zove, izvinjavam se stvarno, sad u trenutku je izašao sa tim da zahteva, da prosto taj povod su iskoristili da zahtevaju psihološku pomoć za policajce koji su bili u ratu, da izađu sa informacijama da to ne postoji, da se to tretira kao da se nikada nije ni desilo, i između ostalog i dao nekako upozorenje javnosti, ljudi,
Jel vi znate ko sve nosi oružje u ove zemlje? To u smislu policija, ne ljudi što imaju po kućama. Nego kome mi dajemo da nosi oružje? To su moje kolege, ono, kroz strašne stvari su prošli, to niko ne tretira, to ne postoji kod nas PTSD. Ne, pazi, ti si tu potpuno... Tako da, i sad kažem, to je nešto što je došlo sa sindikalne strane. Ovo otvaram samo kao, na primjer, jedno pitanje gde mislim da možemo da razgovaramo o tome da postoji razlog da se policajci organizuju između sebe. Ajde, ne moramo ga ni zvati sindikat. Razumem tačno, nisam, apsolutno razumem šta iritira u tom čudu policijski sindikat. I ne moramo ga tako zvati. Ali to ne znači da nema, te ljude sa nekim problemima koji su stvarno ozbiljni i sa nekim pravima koja su legitimna i sa nečim što se tiče i drugih ljudi i tiče se svih nas, da su to sve pitanja koje oni mogu normalno da reše kroz lanac komandovanja, da se obrate pretpostavljenom ili da se... definitivno ne. Ne, pazi, tu si potpuno u pravu, iako ćemo sad možda napraviti mali ekskurs u pitanje sindikata, što nije sad direktno ovo, ali ajde, pazi, ako se sjećaš onih protesta kada je Vučić uvodio novi zakon o radu, 2012. 2013. kada je to bilo, dakle, na tim protestima je bio jedan od sindikata, pored ono nezavisnosti ovih onih, jedan od sindikata je bio policijski sindikat. Jeste, tako je. Taj govornik je imao najsmisleniji govor. I jedini klasni govor. Govornik koji je pomenuo klasu. On je inače vrlo... Ali šta je tu problem? Veliko, ajde samo da mu ime... Dobro, nije bitno, sad ćemo se imati. Poznati, ono, dakle, odličan je. Znači, on je održao govor gde je pomenuo klasu jedini u protestu o tom. Ali, šta je problem? To je ono što smo rekli malo čas. Ovo nije SFRJ. To nije narodna milicija. Tako je. To je policija. Znači, e sad, u tom kontekstu, ti si potpuno pravu kada kažeš da oni imaju neke svoje ljudi interese koje bi trebali, ne samo te psihološke, veće plate, loše smene i tako dalje. Ali sindikat je organizacija radničke klase. Jasno. Policija nije radnička klasa. To je stvar. To što ti kažeš, udruženje policajaca koje se bore, to je skroz zle, ali reći da je to policijski sindikat, to je problem jer unosi konfuziju i ovako kod nas su sindikati grupacije koje služe da nabave polutke isključivo, ako i to. Dakle, i onda još sad reći da su i ovi sindikati, to samo doprinosi konfuziji. To nisu sindikati i ako gledamo na zapadu, čak tamo gde postoje sindikati policijski, to su oni najgori, to su fašisti koji traži da se pobiju crnci u Americi. Znači, to je politički... I da se štite njihove kolege zbog prekomerno korišćenje sile, stačkali čoveka. Dakle, takve stvari. Znači, u tom, ali ajde sad da se... Znači, to je možda i tema za neku posebnu diskusiju o sindikatima en general. Ali, dakle, takvog lika, znači, Novicu koji je sumnjiv, meni čini se, a čini se da i tebi u nekom elementu, dakle, on je uhapšen na način o koji si ti opisivo ranije. Znači, on nije uhapšen zato što organizuje sindikat pa je to zabranjeno, nego je uhapšen zbog neke pronevere. Ja pritom verujem da je on proneverio neke pare, ali znam, za njega ne znam, ja se nisam bavio, ali znam koje su milione proneverene sve moguće sindikalne birokrate, koje naravno niko ne hapsi. E sad, kako se postaviti u tom slučaju? On je uhapšen, pa je pušten, pa je preinačeno to njegovo puštanje od strane veća, znači sudija je... Ja nisam imao prilike, to se desilo pre par dana, nismo imali još uvek prilike da pogledamo uopšte tu dokumentaciju, šta i kako je, dakle šta su razlozi, odnosno šta su dokazi koji se tu koriste, ali on tu svakako na neki način spada u domen političkih zatvorenika, jel? Jeste, i mislim da baš dobro da testiramo na nekom slučaju koji je tekući, pa prosto sve ovo o čemu smo razgovarali, super, dobar zaključak, da kažemo. Meni je, recimo, to sad prošle nedelje se desilo, prva reakcija kad sam video to u novinama je bila ovo pronevera, ovo ne da ne uzimam zdravo za gotovo, nego ovo kao da ne postoji. Znači, nastavljam da razmišljam o njemu kao sindikalnom lideru koji se zalagao za to za što se zalagao. Zainteresuću se sad malo više da vidim šta je tačno govorio i da probam da razumem koji sukob je iza ovoga zapravo. Jer ovaj sigurno nije. Da. Znači, ovaj prosto sigurno nije. Čak i da jeste bilo neke provere, pronevere, oprosti, u radu sindikata. I sam način na koji je to izašlo na talambase, što se desilo,
već dovoljno govori o tome da se ne radi o tome, a verovatno mislim, iz sto razloga se ne radi o tome. Tako da, samo to, sad se zainteresovati malo više, ako hoćemo da razumemo šta se to desilo, jeste šta još, osim evo, ja ti kažem, meni je ovo čisto iz ono, ajde kažu, opšte kulture, što ono se kaže, iz praćenja medija, znam da je to onaj lik koji se zalaže za, koji je onako vrlo gorljivo protiv vraćanja opšte vojne obaveze. To tako mi je upravo rada, razumeš, tako ga. Pa sad, malo se detaljnije zainteresovati za to, sa proneverom sigurno nema veze. Mislim, meni je prva misao bila u onaj govnar, uhapsili su onog govnara, dakle, zato što ga vidim kao cijaša, ali već druga misao mi je bila, meni je problem kad vidim ljude na levici koji to povezuju sa pitanjima radničkog organizovanja. Da, to je potpuno kriminalno i promašeno, to je otprilike kao kada vidim policiju koja hapsi nekog nacistu. Ja ne mislim da država ima legitimitet da to radi. I mislim da ne treba dozvoljavati, to je kao kada na internetu ljudi na Facebooku ili Twitteru odluče da prijave nekoga zato što je fašista. Mm-hmm. Da li je Facebook i Twitter organizacija koja će braniti tvoju slobodu govora kao anarhiste ili komuniste? Mm. Ne, ti si prvi sledeći. Tako, ako ćemo mi njima da damo pravo da oni to rade, mi smo prvi sledeći. Tako. I u tom kontekstu, koliko god ovoga zapravo vidio kod nekog nacista cijaša, znači možda nije nacista, ali cijaš svakako, meni se barem čini, znači ne mislim, i pritom ja verujem, nemam razloga da ne verujem da je bilo nekih pronevera, jer to je model rada svih žutih sindikata. Znači, ja ne znam sindikalnog birokrata koji nije proneverio neki novac. Znači, to što ti kažeš nije razlog zašto je on uhapšen i onda mi treba budemo vrlo obazrivi kad vidimo da pratimo šta se zapravo dešava i kako se taj još jedan slučaj političkog zatvorenika kod nas razvija. Tako je. Ništa. Ajde, tebe smo krupna tema. Što jeste, radimo? Krupna tema. Nadamo se da će Edgevit uskoro uspjeti da preživi ovo i da će biti oslobođen. Svakako ćemo i preko našeg kanala obaveštavati ukoliko bude bilih nekih najava protesta ili nečeg tog tipa da bi ljudi mogli da prate što se dešava oko tog slučaja. A sve ove ostale teme, možemo se izvinimo gledocima što smo toliko odužili, ali što ti kažeš, velika tema pa i dugo vreme. Ništa, vidimo se sledeći put. Vidim se. Pozdrav.